bez ustručavanja. Dobro večer, poštovani gledalci. Pratite još jedno izdanje emisije Bez ustručavanja KTV televizije. Vaš je moj gost, Sergej Trifunović, predsjednik Pokreta slobodnih građana. Dobro večer. Još uvek. Dobro večer. Šta znači još uvek? Pa još uvek znači do skupštine. Ja sam nakon izbora ponudio svoju ostavku. Naravno, svi čelni ljudi su to učinili. Zapravo sve, ovo malo tela što mi imamo, dakle, predsjedništvo, politički savjet i izvršni odbor su u ostavci. U smislu, ostavke su na stolu. Ali na skupštini koja se dešava 5. septembra, svakako mora da se, će se morati izabrati nova tela. Dakle, i statutarna komisija, i etička komisija, i sva druga tela koja su nam falila, kojima nismo stigli da se bavimo sve ovo vreme. Tako da, verovatno će biti reizbor kompletan. Mada smo još uvijek u mandatu, moj mandat traje 4 godine, ali apsolutno će to biti volja ljudi koji su unutra. Znači, do 5. septembra predsjednik u ostavci? Da, bit ću. Tako je. Ja se ponašam kao da nisam. Radim kao da nisam. Dobro, ajmo o toj prelomnoj tački, dakle, 21. juna. Šta se desilo? Pa šta se desilo? Mislim, da, sad kao Hillary Clinton, what happened? Dakle, desilo se prvo da, sad ima tu sad niz stvari koje je vodio ka tome. Dakle, osnovna greška se desila zapravo, i to je jedina stvar, sad upravo pišem jednu, ajde da kažemo, kolumnu, koja se zove Idemo dalje. Zapravo, u kojoj je prva rečenica, sad da me pitate ponovno, sve bih uradio isto. Osim jedne stvari. Jedna stvar koju ne bih uradio isto je to, ne bih potpisao sporazum sa narodom. Zašto? Zato što je sporazum sa narodom izmišljotina koju je napravio Branislav Trifunović, glumac iz Beograda, koga ja slučajno znam, koji je bio određen, dakle, kao maskota, ajde da kažemo, protesta koji su u tom trenutku bili prilično klimavi, u smislu nije se znalo čiji su. I da podsjetim opet na izvor protesta. Izvor protesta se dešava tako što Dragan Đilas u tom trenutku, dakle, samo Savez za Srbiju, ne postoji SSP, me zove i kaže ajmo da pravimo tribinu u Starom gradu. Ja kažem tribinu povodom čega? Pa kaže tribinu, prebili su Borka Stefanovića, kaže, pa to nije za tribinu, to je za izlazak na ulice. I to je taj snimak gde se ja zove kurama na ulice. Onda su oni pristali na jednu šetnju u Kruševcu, ja sam rekao kako šetnja u Kruševcu, ajmo u Beogradu. I onda je bilo prilično, zapravo opozicija od opozicija, taj deo opozicije koji zove Savez za Srbiju, doći ćemo od toga da li je to uopšte i kako je to uopšte opozicija, je bio prilično nesiguran u samu sebe, još uvek je. Zbog legitimiteta ili? Pa i naravno biti, pazite, zbog toga što su to ljudi koji su bili u vlasti. Dakle, i Dragan Đilas, kao i Vuk Jeremić, su svesni da nisu mnogo omiljeni, kao i Boris Tadić u narodu. S razlogom, naravno. I oni su se stalno bojali da nešto ne... Ja kažem, ljudi, ja nemam tih problema. Ja sam ušao ovde da, između ostalog, kao što sam rekao i u vašoj emisiji, u svim emisijama pre toga, da privučem i glasove onih koji se vas plaše, koji se vas gade. Vjerojatno neki s razlogom. Ja sam rekao, nemam tih problema uopšte. Ja sam novo u ovoj priči, rekujemo na... Priča se, još uvijek sam narod, još uvijek nisam političan. Dakle, ja nemam sve te benefite, nisam bio u vlasti. Onda su oni krenuli prilično onako, pa su onda, zapravo oni su propastili te proteste. Jer oni su, nisu nikako znali šta da rade, pa su onda malo to dali studenti, pa su onda malo kontrolisali te studente, pa onda izađe Ana Sonovićka, pa napiše ono što napiše. Ja koji sam je najviše kritikovao, kaže, stanemo s njom. Kažem, ok, sve to tačno, onda oni naravno popizde šta je tu tačno, znam ja šta. Onda je Branislav Trifunović zapravo, koji je, prilično sam ničav prema njima bio. Meni dolazi Vuk Jeremić, kaže, ja molim te, reci svom bratu, nemoj toliko da pljuje po nama, kaže, čože, ja ne mogu da kažem svom bratu ništa. Ja sam rekao svom bratu, zamolio sam ga da mi da potpis, pa mi nije dao potpis, zamolio sam ga da glasa za mene, pa nije glasao za mene. Dakle, ja svom bratu ne mogu da kažem ništa. Pogotovo ne mogu da kažem, ostavi na miru Vuka Jeremića, mislim, prijatelju, to je već problem između tebe i Branislava Trifunovića. Ali, Branislav Trifunović je onda izmislio taj famozni sporazum sa narodom, koji ima gomilu manjkavosti, osim pravnom, jer to je, kako bih vam rekao, to je pravno jedna ništa, u suštini, taj. Ali on je, sporazum sa narodom je izmišljen da bi se ti ljudi koji su bili u vlasti onemogućili na bilo koji način da ponovo kad dođu na vlast prave to isto što su pravili, pokušavam da izbjegnem termine koji su psovki, namerno.
Dobro, da iznevere poverenje građana, pa, neka pravno obavezujući sporazum između baze hajde, koja glasa i problem sa tim, političke klasa. Problem sa sporazumom sa narodom je što, dakle, prvo, ja ne ulazim u taj turnus, dakle, ja nisam čovjek koji je bio na vlasti, ja nisam čovjek koji je kad bio u politici. Ja sam, kažem, i dalje narod. Ja i dalje nisam političar. Bio bih političar da sam ušao u Skupštinu, pa kad bi izgurao jedan mandat, onda bi mogli da govorimo o meni kao političar. Mi još uvijek ne možemo da govorimo o meni kao političar, ja to nisam. Dakle, ja sam i dalje narod. Ja sam i dalje onaj gnevni deo naroda koji je ušao ovde da, bojeći se, jednako Jeremića, jednako i Đilasa, jednako želeći da sruši ovo što gotovo, kako se gotovo zvao. Dakle, taj sporazum sa narodom treba da njih prilično onemogući da ih ograniči na neki način. Mislim, problem sa sporazumom sa narodom, što ga nije pravio narod, to je sporazum koji su pravili političari za narod. Dakle, to je opet sporazum koji je ostavljen Savezu za Srbiju i onom delu koji je Lokalni front to nije potpisao, Ne dajmo Beograd to nije potpisao. Ja, glupan, sam potpisao iz neke naivnosti, vrlo sam imao prilično veliki otpor u PSG-u od mnogih ljudi, kao zašto mi to potpisujemo? Kažem, ljudi, ajde mi to potpisujemo kao akt dobre volje. Ja sam stalno to govorio, nama je potreban akt dobre volje sa ostatkom opozicije. Ja sam se prilično tako ponašao, u smislu ajmo svi zajedno, ajmo sad, bla, bla. Onako, pošto ja prilično jedan naivan čovjek i prilično idealista, ja verujem to kao jedinstvo. I zapravo nisam idealista, zapravo ja smatram da to srpskom narodu zapravo zaista treba. Ja mislim da mi smo toliko razjedinjeni da je to, i to je jedna stvar koja mene suštinski boli. Mi ne možemo da se ujedinimo oko osnovnih stvari koje bi nam svima bile na korist. Da ne pričam o drugim nekim stvarima. Da pričamo o idejnim stvarima koje su nam bačene kao koske, da se oko njih glodi. Dušan Kovačević kaže, kad bi se uvozila kuga, 51% bi bio protiv, 49% za. Tačno tako. I onda se to kao, ajde, ak, dobre volje, mada ja kažem, nisam bio. I onda nam je taj zapravo sporazum sa narodom, koji su pravili političari za narod, što niko ne obraća pažnje na to. Ja, mislim, ne, pa dobro, ponudili su narodu, narod je potpisao, ne ceo narod, njih 300.000. Potpisao 200.000 ljudi, ajde. Nedovoljno, to, ali... Pitam, to je prava jedna papazjanija. Kad pogledaš ti tih 30 tačaka, mi smo pokušavali da stavimo... Ja kažem, ajde stavimo amandman da se ograniči mandat političarima. Znači, da ti sad ne možeš da budeš kao Milošević ili evo kao sad Vučić, malo predsednik vlade, pa malo predsednik Srbije, pa da mora, recimo, bilo koji političar koji ulazi u izbornu trku, bilo kako, mora da polaže test pred nekom, dakle, komisijom opšte kulture, pa onda da nam se ne bi dešavali vazduhoplovi i tako dalje, i tako dalje. Zdravstveno uverenje. Tako je. Zdravstveno uverenje obavezno, prijatelju. Dakle, pred komisijom terapeuta koja mora ti kaže, tu Vučić bi odmah pao, naravno. I ne samo Vučić, pali bi raznorazni drugi psihopate. Ajde, kao dokaz dobre volje, međutim, u jednom trenutku, okej, sporazum sa narodom potpisali smo. Idemo u proteste, u tim protestima, koji je, odgovorno tvrdim, upropastio Savez za Srbiju, odnosno vratno Dragan Đilas, iz svog straha da se pojavi tamo, oni su uporno pokušavali mene da gurnu što dalje od mikrofona. Oni su dosta energije potrošili samo da se drže Sergeja Trifunovića što dalje od mikrofona. Da se ne bi Sergej Trifunović popeo i da ne bi pokupio sve simpatije naroda, sve poene itd. itd. To im sad mnogo lakše ide, jer ja sam sad izdajnik u tom delu bojkotaške opozicije. Čovjek koji je dao, doćemo na to kasnije. Da, da. Te poruke su stizale direktno ili indirektno? Ne, te poruke su stizale indirektno u smislu kad god, ja, recimo, ja ne idem na sastanke to sporazum sa narodom, pošto su jako dosadni. Znači, dosadniji su od utiska nedelje, to je, mislim, pakao. To je prosto kao odete, sedite u sobu i pričate kako je Vučić loš. I tako 7 sati. Ja sam bio 3 put, pokušavao da uguram neke te amandmane o taj famozni sporazum sa narodom, tipa to da se ograniči političarima mandat, da položu... Međutim, to sve kao nije ušlo, aj, to ćemo dodati posle. Kao, znači, mi možemo da dodajemo, kao, da, možemo, nema frke. Ja kažem, okej, važi. Ajde, rekao, ja sada ne idem više ovde, jer ovo je jako dosadno. I onda šaljem Petra Miletića. Petar Miletić je čovjek koji ima živaca i koji se bavi detaljima i koji mi kaže, prijatelju, ovde se samo, ja kad god pomenem ko će da govori u subotu, jer je veliki problem prvo naći govornike. Počne sveći ljudi da se ponavljaju. Nema sad baš neki kapacitet ljudi, nije to kao 96.7. Pa se 96.7. kad su bili protesti pravi, oni protesti pred filozofskim, kad je ceo grad bio protestima, faktički ja se sećam da sam prođem biciklom pored platoa na filozofskom i samo vidiš, ako ima neka rupa, dođi gore, razumeš? Da li recite šta, dođe Pera Božović, dođe, ne znam, dođe ovaj, dođe onaj, uopšte nije bitno.
Dakle, u tom momentu, ali sad odjedanput postalo vrlo bitno ko će da govori. Mnogi ljudi neće. Doćemo i do toga zašto tolika apatija u, u narodu. A onda su ovi ljudi bili pozvani samo ne Sergej. U jednom trenutku ja sećam idem u Skoplje nekim poslom. Miletić je na sastanku, ja zaboravljam da uopšte postoji sastanak koji već traje sedmi sat. I stiže mi poruka od Đilasa, je li ti toliko stalo da govoriš u subotu? Subota je onaj 13. april kad je Vuk Jeremić obećao vaskolikom narodu da će Aleksandar Vučić pasti. Dan D. Da. Dan D. Dan Ž, u stvari, u kome se, dan J, u kome se ništa nije razio. Dan iznevrenih očekivanja. Ja kažem, kako ne razumiješ, kako misliš da li mi je stalo? Pa kaže, je li ti toliko stalo da govoriš? Rekao, Đilase, ako hoćeš, ako se vi dogovorite, ne moram ošte se pojavljam tamo. Ni ja, ni ti, bilo koji iz Pokreta slobodnih građana, radite mi ljudi šta hoćete. Jer Petar Miletić stalno govori, evo mi možemo da ponudimo Sergeja. Ne, to ne dolazi u obzir. Kako god mi Petar Miletić ponudi Sergeja da govori, oni su u fazonu, to ne dolazi u obzir. Znači, očigledno su se plašili mene da ću da im pokupim to malo političkih poena. Oni su u suštini bili vrlo onako skoncentrisani da me onako drže u sebe, ali što dalje od... da ja slučajno ne bi pokupio njihove poene, njihove glasače, njihove ne znam nija šta. A to je sad naknadna pamet? Ma ne, to nije naknadna pamet, to je i tad bila, to je meni tad bilo jasno, ja sam tad bio poznan, samo neću se bavim time, ljudi. Mogu se bavim vašim, kao što recimo moment kad idemo očuvana 100 podsepanim košuljama kod Minje Miletić, znači mi radimo briefing, i Pavle Grbović i Biljana Nešković, sedemo na briefing, noć pred emisiju i kaže, ok, mi ne moramo ošte da radimo briefing za ovu emisiju, kaže Grbović, sutrašnja emisija ti je nameštena, dakle, nameštete Đilas da te razmontira, da te mijenjam, ne razumijem zašto ima Đilas. Ali to je moja naivna, kažem, zašto? Đilas i ja smo dobri, kao sve, ok, Đilas smo. I sad dolazim tamo, žena počinje da radi to što radi, ja kažem, ok, ja kapiram, upozoren sam da sam došao ovdje na roštiljenje, dajte mi kafu, znači, vidim da je to sve. Kako bih rekao, to je stalno igranje, znaš, jednom je neko iz tabora, Aleksandar Vučić, rekao da je Vučić, čiji je lični idol, Dragan Đilas. Jer je za razliku od Vučića, Đilas napravio pare pre ulaska u politiku. Ovaj je morao dođe u politiku da bi napravio to isto. Naravno, krađom i kriminalom, neko drugačije. Onda je Vučić izjavio, kaže, sledeće 30 godina, pošto ga Vučić, Đilas dva puta pobeđivao na izborima, on doživljava Đilasa kao svog velikog takmaca i kao idola. I on kaže, sledeće 30 godina ćemo se Đilas i ja menjati na mesto predsednika. Misli se, zemljače, što se mene tiče, nećete. Zato sam ovde. I to stalo, što tako dobri smo, pa ne znam, Jeremić mi donosi cigare iz Amerike. Oni su stalno bili fini sa mnom dok su me držali tu, da im trebao za bojkot. Bojkot je u suštini, kako bi ti rekao, ja kad sam postavljao pitanje, prvi put kad je pomenut bojkot, ako se sećate, mi smo na PSG proveo 6 do 7 meseci, ovi su u julu odmah zavikali bojkot, prošle godine. Vi ste diskutovali na svojim organima, da li mi je to... Mi smo, apsolutno, i svaki put kad ja pitam na društvenoj mreži Twitter, dobra, na kojem, hvala Bogu, nisam više, to je leglo bolesti, i zaraze, dakle, ok, može neko mi objasni šta je poenta bojkota? Znači, ono što kaže Miodrag Majić, nama fali javna rasprava o svemu. Mi apsolutno nemamo javnu raspravu ni o čemu. I ti kad pokreneš neku vrstu male, ja sam društvene mreže doživljavao kao polje javne rasprave. Ne shvatajući zapravo ni onda da tamo ima toliko botova i sa jedne i sa druge strane, toliko zapravo i glupih i ograničenih ljudi koji imaju raznorazne neke svoje, ajde da kažem opet, i agende i tripove, ali svaki put kad postaviš pitanje, koje je logičko pitanje na koje bi volio da bi neko dao odgovor, na koje još uvijek niko nije dao odgovor, to čuveno pitanje šta treba da se desi u bojkotu, još uvijek niko nije odgovorio na to, kao doći ćemo i na to čuveno pitanje legitimiteta, to ćemo objasniti, strešćemo tu priču o legitimitetu, koja je potpuno somnolena. Međutim, da se fokusiramo na ovo, najvidljivija stvar zapravo je bila, ja pitam ljude, ok, šta je, ja ću da radim s vama kampanju bojkota, ako mi objasnite prvo šta je bojkot, i ako mi objasnite šta je kampanja bojkota. I ajde smislimo zajedno. Dakle, oni su, ponovit ću to 50. put, nije mi teško. U cilju kampanje bojkota, ta ekipa je jednom, u septembru prošle godine, znači zavikali su u julu bojkot, a u septembru su digli dupe i oznojili ga da odu do Mladenovca i da polepe nalepnice bojkot. I to je sve što su ti ljudi radili po pitanju. Ja kažem, ljudi, 50% Srbije nema internet. Kako ćete objasniti seljaku po Srbiji šta je bojkot i zašto treba da bojkotuje izbore? Da bi još te srušili nekakav legitimitet. Drugo, kako ćete dobiti legitimitet
dakle, Evropske unije od međunarodnih posmatrača koje vi prvo ne priznajete. Znači, 90%, dakle, za malo da kažem firmi, ne bi pogrešio puno, stranaka i partija u Savezu za Srbiju zapravo uopšte ne računa na Evropsku uniju kao ono, a očekuju od njih da dođe da sruše legitimitet Vučića. I onda se zapravo desilo, znači najveća greška je taj potpis sporazuma s narodom, jer smo mi morali da se izvlačimo iz njega, umjesto da ga jednostavno nismo se potpisali, da bi bili doživljeni kao nekakvi izdajnici. A njima je poslužilo to da malo properu svoje biografijice, da se zaboravi da su ikada bili u vlasti, što se naravno će se desiti u jednom delu stanovništva koji inače ima pamćenje kao Zlatna ribica. I oni će biti kao neka, evo sad već pokušavaju da budu pravoverna opozicija. Ali polako, vidjet ćemo, doći je taj moment na naplatu, jer mislim da će morati vrlo brzo u septembru, oktobru, novembru da objašnjavaju svojim glasačima zašto se nije desio taj čuveni pad legitimiteta, zašto je Aleksandar Vučić još uvijek ima legitimnu skupštinu, zašto je Aleksandar Vučić još uvijek ima vlast i kad će da bude taj pad legitimiteta, kad će dođe ta Evropska unija da ospori tu skupštinu, kad će to se desi? A potpisan sa narodom bio je, hajde da ne baratamo datumima, ne znamo tačno kad ste potpisali, ali 1. februara bio je onaj skup u Domu sindikata. Jeste. Kada ste rekli da dostojanstvo vam ne damo i zato nećemo da se igramo sa vama, cepat ćemo cipele, obići ćemo Srbiju, sloboda i do... I nismo iscepali cipele i nismo obići Srbiju. E sada, zašto jel smatrate i to grešku, taj govor? Ne, ja ne smatram grešku, taj govor uopšte. To je moment kad smo već rešili da ćemo ići u bojku. Ja sam opet, dakle, kao i sa sporazumom sa narodom, moje dve fatalne greške su, dakle, i to su jedine dve greške. Sporazum sa narodom i potpis na sporazumu sa narodom i to što sam na kraju ipak pristao na bojkot. Da. Zbog slatkorečivosti svih tih istih ljudi koji su se uporno trudili da me drže što dalje od mikrofona, da im ne bi uzao to malo poena što imaju. Zašto mi sad potpuno boli u. Jer vidim ko su i šta su. Vidio sam i onda, ali ajde, neću da te lažem. Znaš kao, nov si. Već si označen kao neko koji je arogantan. Ne želim da budem arogantan. Ajde, vi ste iskusni u politici, ajde vi kažete šta treba. Ja kažem ljudi, odredite šta je kampanja bojkot. Evo, ja ću da idem s vama, da giljam, ali mi samo kažete šta treba da radim. Ne, Vuk Jeremić je bio u zonu. Imali smo neki sastanak, ja sam ga zvao sastanak Five Families, kao u Kumu. Već je bila zategnuta atmosfera, Vuk Jeremić je već imao neku priču. Dva voza su krenula iz stanice, to su kao jedan je bojkotaški. Rekao, zemljače, nema majke ti tu priču, ono, dva voza, pa se nikad neće sresti. Rekao, zajebe to. Imamo zajedničkog neprijatelja. Rekao, da se dogovorimo da imamo zajedničkog neprijatelja, da imamo zajedničke probleme. I da možda imamo različite viđenje oko toga kako se borimo protiv tog neprijatelja. Ajde, rekao da to usaglasimo za početak, da ne bi pravili tu priču o tome kako smo mi... Hajmo samo na ovom ličnom nivou. Nije mi jasno zbog čega su se tako figure raspodelile. Obično, znači, oni iskusniji i stariji koji su potrošeni se povuku u drugi, treći plan, a vas isture napred. A u vašoj situaciji se desilo kontra. Kao da ste vi bili maskota koja će da nalije benzin u njihovu potrošenu karoseriju. Slažem se. Zašto ste to dozvolili? Zato što ja glup. Zato što sam ja glup. A kako se osjećaju sada birači i članovi PSG kada im predsednik kaže ja sam glup, ja sam naivan, ja sam lakoveran? Pa ne znam kako se osjećaju. Ja se osjećam glupo, naivno i lakoverno. Znači, it's on me. Vidi, zašto? Zato što sam verovao... U Kremića nikada se verovao, mislim da je netalentovan političar. Dragan Đilas, on nije političar, on je dobar menadžer. Dragan Đilas je neko s kojim sam ja vodio... Imao sam jedan fajt u kafani. Vidio sam ga triput u životu. I to je bilo ono sa stola na sto, upropastio si kulturu, kao što jeste on je upropastio kulturu u gradu Beogradu. Sa javnim nabavkama i ostalim glupostima. Mislite na verbalni fajt? Mislim na verbalni fajt, naravno. Koji je mogo da prerasti fizički, ali pošto je bilo dva ujutru. I on kao, šta ti meni? Ja kažem, upropastio si kulturu u gradu Beogradu, zato što si glupi mašinski inženjer koji ne kapira. I to je onako bilo. Međutim, posle tog fajta, ja sam, kad sam bio Beli Listić 2012. godine, ja sam predsretao Borisa Tadića, predsretao sve i zaokružio samo Dragana Đilasa, gradonačelnika Beograda. Zato što je Dragan Đilas, gradonačelnik Beograda, jedini koji je nešto uradio u Beogradu. To je dalje najbolji gradonačelnik Beograda od Branka Pešića, volili ga mi ili ne, hteli mi to ili ne. To je čovjek koji je nešto konkretno uradio. Znači, i taj most, da li se on ugradio, to nije to, nemam pojma, ali taj most stoji. Grdelička klisura pukla posle mesec dana. Dakle, bulevar koji je uradio rekonstrukciju stoji 7-8 godina. Dakle, Behaton kockina na trgu koje je pravila gospođa Vesić su menjene 10 puta.
mesec dana. Dakle, Dragan Đilas je gradonačelnik koji je nešto u gradu Beogradu uradio. To je činjenica. Koju niko ne može. Ja sam ga smatrao dobrim menadžerom i nekako sam uveravao kao potreba nam je dobar menadžer. Nisam vidio nikog drugog u suštini. Ajde da kažemo da je u toj celoj opoziciji Tadić neko koji ima iskustvo i neko koji ima određenu političku težinu i znanje. I nema baš mnogo praktičnih skillsova, a Đilas je neko koji je menadžer. Bukvalno su kao neki yin i yang. Ja sam ipak tako video. Jedina dva čoveka upotrebljiva s kojim ja imamo nečemu da pričam. Tako da momenta kad se u pokretu slobodnih građana kuvalo posle korone, kad je bilo jasno da više nema smisla sedeti ni u kakvom bojkotu, da je bojkot glupost, jer smo videli kako izgleda kad date Vučiću vlast u ruke, kao sad. Ostali su bili nevidljivi za vas, Boško Obradović, Zoran Lutovac. Ne mogu da kažem da su bili nevidljivi, ali nisu bili validni razgovornici, ne mogu kažem da su bili validni sagovornici na bilo koju temu. S Boškom sam imao jedan vrlo, kako bih rekao, gotivan odnos na, u smislu negde godine i energije, ajde on je Čačak, ja sam Užice, pa smo se tu negde kapirali. Međutim, onog momenta kad Miljan Nešković smisli da, recimo, na suđenje Jutki zalepi kao flaster Grbovića i Boška Obradovića, koji su 12 pojava univerzuma, na Šešelja, koji se tamo počeo pojavljivati. Ja kažem, Boško, šta misliš o tome? Kaže, super ideja. Boško koji je do tad, s kojim sam se do tad apsolutno sve dogovarao na keci, sve bilo ispoštovano, ja tako funkcionišem. Ako se dogovorim s nekim i ako taj dogovor bude izneveren, do tog momenta, dok poštujemo dogovor jedni drugi, sve je okej. Međutim, Boško Bradović kaže meni, moram da vidim sa svojima. Ja kažem, kojim svojima? Pa kao sa svojima iz stranke. Kažem, Đilasu, je li ovaj rekao da mora da vidim? Pa kaže, kojim njegovima, tamo postoje samo Jugoslav i on, više nema ni Jugoslav. Kaže, ne znam, tako mi je rekao. I onda kaže, znaš, moji nisu za to. Čekaj, prije, ideš na Šešelja. Znači, ti da si se bavio, dakle, pošto ja smatram da zdrava desnica mora da postoji. Ti li se kao desnica bavio da si flaster na ovu lažnu desnicu, kao što su Šešelj, Vačić, da se bavio svojim prirodnim neprijateljima. Ti bi morao da ukapiraš da si ti flaster za njih. Ne znam ko ti je rekao da ti kao, ne razumem zašto ne biš na Šešelja. Pritom si ga pokidao na Studiju B. Nije mi te ostalo. I onda sam već nekako, nisam to skapirao. Onda drugo, mislim, ajde sad Boško, kako smo završili, kako smo obnarodovali da ćemo ići na izbore, silazimo sa četvrtog na drugi sprat. Prvi su Boško i Dobrica, ne dajemo Beograd. Ajde da pravimo koaliciju, ajmo na izbore. Kaže, ček, Boško, neko, ne možemo da idemo na izbore. Ti desnica, ja levica. Kako ćemo da objasnimo ti svojim biračima, ja svojim biračima? To je nemoguće, prijatelj. Možda negde na lokalu. Ali rekao, u Republici. Pa ne kao, mislim, jer njima je bilo jasno da je bojkot glupost. Mislim, to će ti svi reći. Odnosno... Da, oko premišljanja ćemo posebno, da. Hoću ti kažem da Đilas može pričati što hoće, Boško može pričati što hoće. I Boško Obradović je izgovorio da mu je jasno da je bojkot glupost, i Đilas je izgovorio da mu je predavno mi Borisem Tadić. Ako Boris Tadić laže, ja lažem, onda... Njima je jasno da je bojkot sranje. U svakom slučaju, vi ste percipirali da Tadić i Đilas su u stvari najkredibilniji igrači. Ja sam percipirao da su to nekako dva najvalidnija sagovornika. I Tadić je rekao na ta dva sastanka, jedan se dešavao posle onog, dakle, kad je Đilas plakao pred kamerom, kad su maltretirali decu. O što bi, mislim, naravno bilo strašno. Ja bi i dalje, bez obzira što sad ne govorim sa Đilasom, ja bi opet otišao bez Đilasa u kuću. Sa istom namerom, istom energijom. Zato što smatram da ako ne branimo bilo koga od nas, onda ne branimo sebe. I Tadić je rekao, momci, ako ćete vas dvojica zajedno na izbore, ja sam treći odmah s vama. Đilas je rekao, prilično onako utučen, pošto je celu noć nije ni spavao čovjek. I je rekao, znaš šta, meni je jasno da je bojkot bezidejna jedna glupost, ali ja više nemam nazad. Oni dalje brane agendice koje su zacrtali. Jasno je da je glupost. Mislim, meni je bilo jasno u momentu kad sedimo u koroni, kad meni dovoze navijače u ulicu koji mi divljaju, meni je jasno, meni tog momenta postaje jasno da ja više nemam šta da čekam. Otud je nastao taj moment. Šta čekamo, kog djavola? Okay. To je potpuno bilo... Idemo na reklame, čekamo drugi deo emisije. Bez ustručavanja. Ponovo smo u studiju KTV televizije. Vratite još jedno izdanje emisije Bez ustručavanja. Sergej Trifunović, vaš i moj gost. Zašto je političarima toliko teško da kažu pogrešili? Nemam pojma.
Vama nije. Meni nije. Kažete da, pa eto, pogrešio sam što sam potpisao. Apsolutno. Zašto sada bojkot opoziciji? Kao što mislim da sam pogrešio što sam bio onoliko, kao što sam bio onoliko, i onoliko psovao, i onoliko... Mislim, pa ste ponovno, ja sam sad recimo manuo se Twittera i dao sam svoj asistentkinji Twitter u ruke i rekao, samo kači, podrži život i ništa drugo. Tu i tamo neko bio. I sad žena koja je jako fina, mi šalje sineć poruku u 12, kaže, slušaj, kačim ovo što si mi rekao, podrži život. I čitam komentare ispod. I kaže, ne mogu da verujem da su ljudi toliko bolesni. Čitam i komentare koji su potpuno... Nedostaju im selfie. Idiotski. I kaže, znači, bukvalno poželim da im 10 kolena unazad. Pa sad, ono sve što bi im ja već rekao. Ja kažem, sestro, to je ozbiljna bolest. Znači, oni kad te povuku taj... Znači, lako je kad te svinje svuku u blatu. Ali evo odmah pitanje, zar mislite, nemam, da bi, nemam nikakav... zar mislite da bi u Skupštini bilo drugačije? To je taj svet. Ne bi. To je taj svet. To je taj svet. Ali vidi, ja tamo znam zašto bi još. Ja bi se borio za bolesnu decu. Ja bi se borio za Aleksin zakon. Ja znam. Ja znam kome bi zašto otkidao jabučicu i klao vratove tamo. Znaš, ne može mi dođe nikakav Martinović, nikakav, ne postoji taj Vučić, ne postoji. Majci, taj Stefanović, taj Gamad, doktor smrt, kogod. Znači, za to bih, bukvalno bih ono, skakao i vadio jabučicu i zubim u sred Skupštine, bez ikakvih problema. Dakle, to za Aleksin zakon, za bolesnu decu, doviđenje prijatno. Doviđenje prijatno, gospoda. Ja sam dosta vremena potrošio i ne potrošio, uložio i dalje ću. I taj fond podrži život radi kao sat. I spašava, toliko dece spasi. Znači, to je, kako bih rekao, došlo do toga da je to direktorka Aci Badem klinike u Istanbulu, koja je jedna najveća klinika u Evropi, ako mislim da je u evropskom delu, a možda i u azijskom, nije ni bitno, jedna najveća na ovom delu kontinenta. I je, dakle, provalila da mi dosta dece ide preko nas i onda je proverila, oni su ozbiljna klinika. Onda su nas proverili i onda su nas proverili sa svih strana. I to su nas proveli posle one Zlatiborove, onog upada u KP, ako se sećate se, naravno. Provale da žena da mi, dakle, humanitarne fondacije po zakonu mogu da koriste do 20% sredstava koje pribavljaju od naroda radi svojih... Radi održavanja. Tako je. Kancelarija. Mi, fondacija podrži od troši 4%. Dakle, mi ne trošimo ni onih 16% zakonskih. Dozvoljenih. Jer ovo što ne želim, imam lošu karmu. Da ja uzem pare od neke družbe. I sad ću kažem, ona nas kontaktira i kaže, ok, proverili smo vas, dođete kod nas u Istanbul i potpisali smo ugovor gde sva deca koja idu u Aci Badem preko nas imaju popust 30%. Znači, nije to nama palo s neba. Nisam ja to doneo, Sergej Trifunović, poznati glumac, žena, nemam pojma ko sam ja. Niti je interesuje. To je ozbiljna klinika da bi se zabavili s takvim stvarima. Dakle, hoću da ti kažem, do meni je do takvih stvari stalo. I tu uopšte nije pitanje da li bih ja koristio ovakav ili onakav rečnik, apsolutno me ne interesuje. Niti bih se izvinjavao, ali jeste greška. Greška je što sam... Ali pazite, da vam kažem stvar. Ja sam čovjek, ja i dalje kažem, ja nisam političar. Pitanje je da li imam namjeru da to ikada budem. Pitanje je da li vama treba ikakav političar. Znaš, te gluposti, ti si loš političar. Ljudi, prvo ja nisam političar. Prvo ja sam ovde godinu i po dana. Drugo što kaže, moj prijatelj, kaže, prijatelju, pa ti da vidiš Aleksandra Vučića, koliko si kaže u policiji, rekao, godinu i po dana? Pa kaže, da vidiš Aleksandra Vučića posle godinu i po dana bavljanja politike. To je recimo neka 93. Pa kaže, on ti do koleda ti nije. Pa vi ste školovali Aleksandra Vučića 30 godina, koji vam sad jebe mater, s pravom, i nećete mu srušiti legitimitet nikada i ničim, jer sami niste izašli na glasanje, sami ste ga birali, sami ste ga bojkotovali, sami ste birali šta god. Ili vas je pokrao. Ali ste sami krivi što bar niste na ulici, što ste dozvolili da vas pokrade. Dakle, političar se postaje. Ako treba da postanem političar, da krenem da lažem, da uvijem stvari oblande, to se neće desiti. Ja ću uvijek biti taj deo naroda koji je korektiv, koji je ovde, da Đilas ne zasere, da Jeremić ne zasere, da vam se ovine ne jebe majke, da se napije krv. To je uloga one četvrte grane vlasti. Ostavit ću Pavlu Grboviću da bude političar. E, on izrasta u pravog političara, ali to što vi govorite, to je četvrta grana vlasti, to je nevladin sektor, taj korektiv. A vi ako ste političar, vi morate da projektujete političke ciljeve i metodologiju kako da do tih ciljeva dođete. A ne, verovao sam Đilasu, pogrešio sam... Ja ti pričam daleko na iskustvo svojih prvih dana, nije to nikakav problem. Što se tiče ne samo političke ciljeve, ja bih projektovao pragmatične ciljeve. Ja bih projektovao jedan kulturni sistem, prosvetno-obrazovni sistem, jedan sistem poljoprivrede. Meni i dalje poljoprivreda u glavi kao jedna od najbitnijih stvari. Dakle, mi i dalje imamo 90%, dakle, šta je fora? Dakle, to sam već, čini mi se, govorio ovde. Ukupna površina neobrađene zemlje u Srbiji
je ekvivalentna ukupnoj površini Holandije koja uzima 90 milijardi eura od poljoprivrede. Da. To nije politički cilj. Dakle, bogat seljak, jaka država, to je izreka koja je postala pred 200 godina. Mi smo doveli seljaka dotle da prži maline ispred vlade i da prosipa mleko ispred Nemanjine 11. To je ponižavanje seljaka. Ti si ubio seljaka, ti imaš odumiranje sela, ti imaš starostnu tamo granicu, ne znam, 72 godine. Jabuka 200 dinara, banana 120. Uzimo luk iz Kine i krompir iz Egipta, mislim, su gluposti, ljudi. Mi se bavimo... Ali opet, shvatite da je Srbija kao to dete koje šaljete u Istanbul. Njima treba, Srbiji je potreban hirurg koji nema pravo na greške. Znači, političari koji greše i koji kažu, aha, pogrešili smo 2018. Čekamo 2020. Posto voliki grešaka. Mi smo devastirana zemlja. Nema mi sad reći da je to moje, verovo sam džilo sa pregovorima. Ne, govorimo o ukupnoj opoziciji koju čekamo od 2012. Ukupna opozicija, vidi, vidjet ćemo šta će se desiti. Pokret slobodnih građana će nastaviti da postoji u ovom ili onom obliku. Mm-hmm. Kad kažem, postojeći u istom obliku, da li će sad biti Pera, Mika, Laza ili će biti ovaj, ja ću biti tu, to je sigurno. Mm-hmm. Ja, ako ne budem predsednik, ja ću biti tu. Ja ću biti dalje garant da se prvo u PSG-u ne zasere ništa. Jer je PSG takođe moje čedo. Ja sam osnivač te stranke, odnosno pokret. Dobro. Još uvijek je stranka. Ajmo dakle, da vidimo. A tek onda da učestvujem u tome da ponovo ne dođe neka nova budala i da ponovo ne dođe neki žvalavi bolesnik koji će nas opet najebati majke na ovaj ne ovaj način. Dobro, to su duboke istorijske teme. Izvinite, emisija se zove Bez ustručavanja. Pa apsolutno. Rekli smo da ćemo pričati o toj odluci da se bojkotuju izbori i rekli smo da su se ljudi koji su čak i bili za bojkot premišljali i pre korone da li je to dobra odluka ili ne. Da. Razlozi premišljanja su? Pazi ovako. Razlozi premišljanja su razni. Dakle, moment kad smo mi se premišljali o Nomad, kad su svaki put kad ja hotevši javnu raspravu na Twitteru, što je potpuno nemoguće, kažem, ok, recite mi šta su razlozi za bojkot, šta za... Ti si izdajnik, ti si džiro, kažem, ok, javne rasprave, nema ništa. Momente kad smo proglasili, kad smo počeli da se premišljamo, već su počeli da nas napuštaju ljudi. Jer neki su za bojkot, neki su za... Niko nema strpljenja, sad čeka šta ćemo do kraja da izvedemo. Polako. Ja kažem, ljudi, polako. Sad čeka, dežurimo. Onda smo na kraju rekli bojkot, onda nas je odmah napustio jedan deo ljudi koji su bili za izbore. Pa kad smo se okrenuli za izbore, onda nas je napustio jedan deo ljudi koji je bio za bojkot. I to će se, kapiravam, će se na skupštini dešavati isto. Pazi, mi smo imali poverenika Predragovića, koga smo naravno srećom razrešili, koji je dan pred izbore, pozvao ljude na bojkot. Mislim, ti stvarno možeš da budeš idiot, ali ne možeš da budeš toliki idiot. Kao idiot onaj iz Negotina, takođe poverenik koga smo odmah otkantali, koji je počeo da skuplja potpise protiv migranata. Pritio, ne može biti toliko. Znaš, recimo, ajde, ja ne mogu da zabranim... Stigao je udarac i od bivšeg predsednika Saše Jankovića. Kažem, stigao je udarac i od bivšeg predsednika Saše Jankovića. Da god, ali to je idiotski hipotez. Dakle, ovako, jedna unisonost, ajde kažem, ne mogu kažem poslušnost. Mi nismo partija, mi, ono što juče me u Blicu pohvalio Grbović da nisam autokrata, zaista nisam bio autokrata, niti imam namjeru da to budem. Ja zaista mislim da ovde, kao što tvrdim da javna rasprava dobra stvar, nema demokratije ako mi ne sedamo i ne govorimo se. Pa čije god mišljenje, kako god. Ja ne mogu da zabranim članu političkog saveta svom profesoru Goranu Markoviću da ima drugačije mišljenje od mog. Ali opet smatram da je krajnje kontraproduktivno, gospodine Markoviću, ako sedite u političkom savetu Pokreta slobodnih građana, da izađete dva dana pred izbore na naslovnoj strani vremena sa bojkot je moja građanska opcija. Tako mislim, je. To je lepo, fino. Ali mi nismo baš pokret preslobodnih građana. Znači, ne moramo baš toliko sami sebi da usta, da ne kažem šta. Ali to je nama, recimo, gospodin Goran Marković me prvo suradio. Bez uzor što smo sedeli, pa ste recimo, Srbijanka Turajlić je bila jako poštena. Prvi put kad smo proglasili bojkot, to sam ja udario opet prevagu, dakle, to je jedan od onih mojih grešaka, ona je rekla, ok, ja i oni, mi imamo divnu komunikaciju koja je i ovakva i onakva. Kad sam, kad idem na žicu, onda sam dečko, a kad sam, kad sam je povoljio, onda sam predsjedniče. to je jako slavno. Kaže, dobro, dečko, ja neću, ja sam apsolutno protiv ove gluposti, koja se zove bojkot, za koju mi nikad nećete objasniti o čemu se radi, kao što i nećemo, kao što niko nikad nikome neće objasniti o čemu se radi. A, međutim, ja neću da smetam. Žena je ustala, rekla nije. Odgovorno. Tako isto Jelena Đorđević i Goran Marković su bili apsolutno za bojkot u momentu kad smo mi rekli izbori, ali Goran Marković je smetao. Mislim, namerno je da on... Mada je rekao da neće smetati.
Ali ne možeš odeš da u vremenu daš... Ne, naravno, nikomu ništa nije rekao. Evo, ja sam prvi put ja sam govorio. To je ono što je manja opozicije, dakle, a pokret deluje kao amorfna masa koja nema neku ideološku ustrojstvo, a kamoli neku partijsku disciplinu, da kada se nešto dogovorite, ne. To izvijem, ispred, ispoštujete. Dakle, de, pokret nema ustrojstvo, to je fakat. To je dutuh iz jut. Dakle, to je, kako bih rekao, mi postojimo dve godine. Mi smo stigli da napravimo to ustrojstvo. Što se tiče ideologije, te kako ima. To da se ne zajebamo, apsolutno ima. To nema priče. Disciplina ne postoji, u tom smislu ne. I pa se zove pokret slobodnih građana. Ja sam ga posle tog intervjua Gorana Markovića nazvao pokret preslobodnih građana. Ali, Bože moj, to su sve stvari koje... Pazi, i bolje da smo takvi, nego da smo, ono što je rekao Grbović Orlić u emisiji, a vi smete kažete svom predsjedniku da se ne slažete s njim. Teško. Znači, kod nas ta sloboda postoji. Mislim da čak kod nas jedina ta sloboda. Ja to... Znači, vi, ti ne moraš, recimo, ako ja kažem nešto, ja sam jedini, čekaj, ja sam jedini predsednik neke stranke, pokreta ili partije u kojoj se politički savjet dva puta ogradio od izjave svog predsednika. To se nije desilo. Pritom, kapiram se ostale stranke i nemaju politički savjet. Za početak. Dakle, i nemaju Srbija Kotarević, i nemaju Jelenu Đorđević, i nemaju Gorana Markovića, i nemaju Milana Blajčića, i nemaju Ratka Božovića. Dakle, to su neke glave koje ja moram da poštujem. Razumete me? Dobro. Nije takav stav privlači ili odbija ljude? Vidi, stav je sloboda. Stav je to da mali, da klinac koji zove Aleksandar Pašalić, koji ima 19 godina, sa Medakovića, koji dođe da čuva kutije kao volonter, na sastanku kaže, kad se određivalo, kad smo zaradili spot, kaže, imam jedan predlog za spot. Ko je mali? Pa kaže, mali čuva kutije. Daj da ga čujemo. Mali kaže, predlog za spot, koji je onaj spot koji ste videli. Pitaju, pa neće ja da kažem klincu, ti čuoš kuti, ti, znaš, jedi govori, ti si glup. Hoću da čujem svačije mišljenje. Rekao sam im da vedi još pametni klinac. Mi za vas ovo radimo, mi za klince ovo radimo, čovječ. Za našu decu. Neće ja da kažem, ti si glupa, ceo život imamo to. Ti si mlad, ti si glup, ćuti, mi bolje znamo. Ne znam i ništa bolje. Mi smo ovdje zbog vas, deco. To mi se radi. Kažem, dakle, nema... za našu decu. Pa vidi, ali to je zaista za našu decu. Ja neću se bavim tim, ono, tom gebelsovštinom. Polupriučenih degenerika, ali to jeste zaista za našu. Mi zaista radimo za našu decu. Mislim, me to boli ovo što mislim o tome. Dakle, slobode apsolutno ima, ljudi su pozvani da dođu. Ja svakom kritičaru koji znaš, zapite, a ne valja vam ono, kažem, prijatelju, kosovska osa, dođi i kaži. Pa ne, ja kažem tebi, rekao, ne, ne, kažem meni. Dođi, imaš tamo ljude, jebate. Koji rade, ima Aca Radovanović, ima Petar Miletić, ima Pavle Grbović. Sede ljudi tamo. Kaži njima, jebate, rekaš meni, na Twitteru. Znaš, imam drugaricu koja nije bitno, bilo u otporu. I ona stalno, jao, znaš, ja mislim, treba, ja, ona je naravno bila za bojkot, ona je politički svesna. Svaki put kad je zovem da uđe u pokret, kaže, uđi u pokret, ajde uđi, uđi da radimo, jebate. Pa to kažeš lepo kao član izvršnog odbora, kao član pokreta, pa to već ima neku težinu, pa to da malo slušamo. Ili kao dečko koji čuva kutije, ali uđi, jeboga ja, nemoj da mi govoriš sa ulice. Ne, nisam ja, ne mogu ja da uđem zbog ovo. I tako neću uđi nikad, razumeš, ali uvek ima nešto da mi kaže. I ona je sad za građansku neposlušnost. Ja kažem, važi, samo mi javi kako misliš da draga M, zna ona ko je, da izvedi, kad smisliš nešto, javi mi. Ja ću te pratiti. Ti ćeš biti prva, ja ću biti prvi iza tebe. Šta god smislila. Da li ćeš se opašiti eksplozivom pa da uđeš u Ardeći venac, idem za tobom. Ili ćeš da ne znam šta, pa ćeš da se razneseš. A samo mi javi. Znaš, uzmi ta muda, kupio sam oposluzi, pa mi... Ja idem, još uvijek mi ništa nije javila, znači da ništa nije smislila. Niti će ikada ništa smisliti. Ja odmah vam kažem. Jer toga nema ništa. Imam tih posmatrača sa strane pun kufer. Razumete me? Dobro, pa ne treba mi, treba mi ljudi unutra. Ne, treba mi ljudi unutra. Okay. Dođite unutra pa se bavimo tim. Hajmo i slušamo svačiji glas. Da. U tom smislu, ta vrsta slobode, to sam siguran, ne postoji ni u jednoj partiji, ni u jednom pokretu, ni u jednoj stranci na tlu Srbije. To puna, sam siguran. Puna demokratija. Vidi, prijatelju, apsolutno. Ljudi se slušaju. Ok, ajmo o odluci o bojkotu. Dakle, mnogi su zamerili zašto je ta odluka doneta u septembru, ali neki zagovornici bojkota su rekli... Julu. Ok, u julu, mislim da je Demokratska stranka donela i... U julu je ne. Nikola Ivanović je prvi zavikao bojkot. Ok, Narodna stranka, pa onda Đilas, pa Demokratska stranka. Bojkot se piše, Đilas, bojkot se piše caps lockom, znači velika slova, i odvojeno. B, O, J, K, to mora se znati, jer inače nije bojkot. Da je ovo normalna vlast, neki bi rekli, ona bi se zabrinula zašto ona bi imala opozicija, da, zašto opozicija bojkotuje, pa bi onda imala dovoljno vremena do marta, aprila, privoli opoziciju da izađe na izbore. Međutim, vlast je ignorisala tu opoziciju želeći da je uništi.
I mislila je da će možda da stvori svoju opoziciju. Pazite, ja, situacija je jednako idiotska na obe strane. Dakle, imate s jedne strane vlast kojoj ne treba opozicija, koja ne želi opoziciju i želi da uništi opoziciju. Mm-hmm. Onda s druge strane imate opoziciju koja preko puta ima neprijatelja koji i svesna je da je to neprijatelj kome ona ne treba, koji želi da je uništi itd. itd. A onda ide na to da, je, da, ga, da bojkotuje tog istog neprijatelja. Čekaj. Dakle, to su potpune gluposti. Kako ćeš ti da bojkotuješ nekog koga boli uvo što ti njega bojkotuješ? Mislite da ga boli uvo? Čuči, gledam ga boli uvo. Pa vidi, cela ide priča, nama je okej, okay, nama Vučić dao pare. Onaj bolesni idiot Radulović u emisiji, onaj kaže da nama Vučić kuplje popise. Pritom, prijatelju, imamo sate i sate snimanog materijala da smo na ulici i vučemo ljude za rukav da daju popise. Znamo koliko sam se izborio za svaki popis. I onda mi dođe ta žvala, za koju niko nikad nije video da skuplje popise, da mi kaže to što kaže. Naravno, šta sam mu rekao između pauza snimanja, to nije ni za ovu emisiju. Dakle, i sad čekaj, ako mi je već Vučić dao popise, a zašto mi je dao popise bez da me ima u skupštini? Valjda je Vučićeva, je li tako? Vučićeva premisa je, ako mi da popise, zašto mi je dao popise? Da me ima u skupštini, je li tako? Da. Što mi nije prevukao preko cenzusa. A zašto? Ako sam mu potreban, kao opozicija. Možda se preigrao. Pa čekaj, šta znači preigrao? Jel, čekaj, da mu je bila potrebna opozicija, jel bi imao nekog u skupštini, jel bi prevukao nekog? Uh-huh. Makar UDS, makar Čanka, makar tu lažnu opoziciju. Znamo da su Rasim Ljajić, Čedo Jovanović i Čanak tri perjanice lažne opozicije ovde. Uh-huh. I taj narativ je već počeo onomad, Blic kaže, ne znam, predsjedniku Zorana Milanovića, čestitali su izbor na mesto predsjednika i vođe naše opozicije, Čanak, Jovanović i Trifunović. Preko, čekajte, primete mene tu, primete mene taj sandvič. Uredili su vas. Čekaj, zašto onda nije, ako mu je toliko stalo da ima tu poziciju? Što nije dovoljno skupštine? Jednog, nekog. Nekog možda zato što mu je potrebna samo pozicija da izađe na izbora, a ne treba mu skupštine. Pa šta će mu tako poziciju? Ne razumim. Pa da bi dogurao do 50%. Pa a šta dobije s tih 50%? Pa onda kaže da bojkot svakako nije uspeo. Pa čekaj, bojkot svakako nije uspeo. Koliko je bilo izlaznost na prošljem izboru? Ali ovo je... Čekaj, samo moment. Koliko je bilo izlaznost na prošljem izboru? 56%. 53%. Koliko je bilo izlaznost na ovim? 48,9%. Okej, okay, šta je razlika? Znači, bojkot i korona su zajedno doneli 5%. Gde je taj legitimitet u tih 5%? Znate kako naš narod reaguje? Ko određuje prag legitimiteta? Ozbiljno ili u šali? Ne, najozbiljnije. Ko određuje i šta je prag legitimiteta? A to sada je... Kaži mi konkretno, molim, to je pitanje koje ja postavim svima. To je više dimenzionalno pitanje. Ali ja pitam sve, ljudi, ko određuje... U Hrvatskoj je 46% izlaznosti i legitimni su izbori. Čekaj, a šta je donja granica legitimiteta? Po meni je bilo nekih 35%, a da me pitate zbog čega, znači, pa kažem mi više dimenzionalno. To ti pričam, ko određuje? U pravnoj nauci toga nema. Pa kako onda može neko da kaže postoji legitimitet, ne postoji legitimitet, ako ne postoji granica legitimiteta? U Albaniji je izlaznost bila 21,6%. Na lokalnim izborima. Nema veze, to je dalje priznato, to ti izbori su legitimni. Jeste. Šta je prag legitimiteta, ljudi? Ovo je nacionalni... Čel 47, 48, i sad objasnite mi kako je PSG sa svojih 1,8 sigurno lažnih, jer su nas sigurno malo gurnuli ispod cenzusa, jer mislim, znam Vučić dobro, vrlo ko sam ja. Znaš, sigurno su nas gurali, sigurno su nas pokrali, pa i dalje je bilo 1,8. Sad objasnite mi kako je mojih, naših, 1,8 dolara nekakav legitimitet za koji ne postoji ni donja granica, ni gornja granica, ni srednja vrednost. Nije, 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 to je glupo. Da li je glupo? Ako vas za to optužuju. To je glupo. Za to nas optužuju? To je glupo. Čekaj, to si upravo i ti rekao. Možda mu je trebala opozicija da mu da legitimitet na izlaznosti. Da ga pogura. Čekaj, da ga pogura sa 46 na 47,8. Ja mislim da je ili on... Ili sa 45 na 46,8. Ili sa 43 na šta? Ne razumem. Ovako. On je navijač.
I njemu, ako će Zvezda da bude prvak, ima da bude prvak sa 25 bodova ispred Partizana. Dobro. Neće da bude za 3 boda. Okay. Iako, znači, on je pobedio na ovim izborima, pa je pobedio. Ali on želi i da pobedi i da bude iznad 50%. Okay. Dakle, ali, on želi da uništi. Sad uzeti, tamo ima neka kuća, zove se UEFA, na primjer, kad smo išli kod futbola. Pa sad tu ima određena pravila. Znači, ja sam rekao onom idiotu, takođe, Bože, ima prosti Gajiću, okej, Burazir, ti si sad napisao i rezultat 6-0 na terenu i pokazuju se UEFA, ja hoću ovaj rezultat. Da. UEFA kaže, važi. Imate dve utakmice, izvoli, a ti sediš u slačionici i kažeš, ja neću da izađem na teren. I UEFA ti kaže, čekaj, Burazir, pa kako, izađi bar na teren. Jer to su nama pričali sve vreme strani ambasadori. Ljudi, ne možemo, znači, ljudi nam pričaju sve vreme. Mi hoćemo da vam pomognemo. Ne možemo da vam pomognemo ako ne izađete na izbore. Da li mi ćemo biti pokreteni? Pa ljudi, izađite makar na izbore, budite, ako ne možete da budete deo parlamenta, onda ćemo bar da imamo neku evidenciju. Sjetite se da je, pa ko je doveo ovog nesrećnog Mekalistera i Knuta i Flankenštena? Natan Albahari, odnosno ja, koji smo pisali to pismo. Ljudi su došli ovde. Mi odemo, mi dovedemo ljude da pregovaraju. Znači, tu međunarodnu zajednicu na koju se oni pozivaju da će srušiti Vučića legitimitet, Đilas, Jeremić i ekipa. Đilas i Jeremić ne dođu na taj sastanak. Pa čekaj, na koga se pozivate ako ste došli ljudi u Srbiju? Seli na fakultetu političkih nauka. Seli u skupštinu. Vi ne dođete na taj sastanak, jebate. Pa čekaj, kako ih onda zovete? Ljudi dođu u Srbiju, vi ne dođete na sastanak. Pa šta hoćete, kog đavola? Ljudi nam govore, ljudi, ne možete, znači, ne možete, niste, ako ne odete na izbore, mi ne možemo vam pomognemo. I to nam ljudi uporno govore. Nisu mogli da utiču na Vučića da neke normalne izborne uslove. A vidi, mi smo razgovarali, naravno, imali smo jedan sastanak poslednji koji je bio u američkoj rezidenciji gde su bili Palmer, Gottfried, dakle za ambasador, Đilas, Boško, Lutovac, Ponoš, ne znam ko je bio. Palmer, koji je jedan vrlo interesantna figura. Srpski kaže, zet. Jel jeste? Jesus. A kaže, prva rečenica, guys, what can we do to help you? I sad kreće, tako. Šta možemo da uradimo da vam pomognemo? I sad kreće ti radio, čekam kad će da završi. Obično tim sastancima prvo ja govorim, pošto najbolje znam engleski, pa onda ne znam, Đilas, pa šta, pa onda Boško koji koristi prirodnice. I tu smo se nekako lepo podelili u tom smislu. Bila neki, recimo tu je bilo neke unisonosti u tim nekim sastancima. Čak i šarmantne unisonosti. I ja čekam da Palmer završi, nigde nema tačke. Posle prve rečenice, šta možemo da uradimo da vam pomognemo, traje. Ja se viđam sa Vučićem u Ženevi u nedelju, ja bih volao da mu kažem, tako. Sad to traje, monolog traje 45 minuta, ja kažem, ok, evo ovako. Jeste rekao završili, gospodine Palmer, treba nam REM, kompletna promena REM-a, ne ovo, tri člana, pa dođu svastika od Biljane Pivković-Popović, pa Reza Šurnjaja od ovog, mislim, budalaština. Treba nam kompletna promena članova REM-a, odmah, i treba nam RTS odmah. Kaže Palmer, dajte nam neke realistične... Realne zahteve, ja. Gospodine Palmer, just get the fuck out of here. Pitali ste šta možete da uradite na pomoglju. Mi vam kažemo šta, mislim, pritom tri puta mu ponavljamo. Na kraju Boško briljira na tom sastanku, rekao je, oko s prevodnicom, kaže, ljudi, bez ikakvog omalovažavanja, vi ste nas pitali šta možete da učinite, mi smo rekli šta možete, ajde ako vi ne možete to što ste pitali, da mi ne gubimo vremena da idemo kući. Normalno. Znači, mislim, tako da je to bilo onako prilično, znači, ja ne mogu da kažem da su oni poginuli da nam daju te uslove, nisu, očigledno. Pitanje da li će i poginuti da nam daju te uslove, neće, pitanje to očigledno, to je sad vrlo... Mi smo imali sa par ambasadora koji su nam se onako zahvalili što smo možda izašli na izbore. Što pokazuje što je volio. Pa su opet rekli da ne mogu ništa spektakularno da nam pomognu. Dakle, da će to biti jedna naša užasna borba. Borba za koju treba vremena, živaca i para. Pogotovo para koje mi nemamo, koje nam oni neće dati. Ali, super, ja sam navikao da funkcionišem u nemogućim uslovima. Idemo na reklame, a onda treći deo emisije bez ustručavanja. Bez ustručavanja. Evo nas ponovo u studiju, razgovaramo sa Sergejem Trifunovićem. E sada, pričali smo o legitimitetu. Kažem, I dalje nismo utvrdili šta je legitimitet. Ko određuje legitimitet, koja je donja granica legitimiteta. A iznad 50%
Svaki izbori su legitimni. Po čim pravilima? U EFI-nim? Po logici stvari. Ali čekaj, većina je izašla, većina je za te izbore. Evo, po logici stvari... Po čijem, a čekaj, to je nepisano pravilo, sam si rekao. To je nepisano pravilo, znači, kaže. Po čijem pisanom pravilu je Crna Gora sa 55% na referendumu izglasala nezavisnost. Mogla da bude i 51. Da. Po kojoj logici je bilo 55? Kad tu je sad rastegljiva forma, ja kažem, ako je ispod 35... Ali niko ne potpisuje, nema baštanska ploča na kojoj piše. Dakle, nema, naravno. Priča o legitimitetu je potpuno glupa. I ja kažem, ono što stoji, ona kritika koja stoji jeste da je opozicija ponovo pokazala apsolutno nejedinstvo oko osnovnih pitanja. Ako hoćete na izbore, izađite svi. Slažem se. Čak i vi što ste izašli na izbore, zašto niste izašli u jednu kolonu? Jedan od 5 miliona... Prijatelju, 10 meseci sam molio Jeremića, Đilasa, ekipu Lutovca, ajmo svi zajedno na izbore. Okej, oni neće, ali ovi što su izašli... Čekaj. A ne mogu sa Sašom Radulovićem, mislim, mogu da ga vodim u bolnicu samo, na lečenje. Iako ste se u Utisku nedelje složili oko većine stvari. Ne, nisam složio oko većine, ja sam samo složio da se treba boriti. Onda sam zadivljen, zapravo ne zadivljen, zapravo sam bio fazono, što se slažem, propustio sam gomilu gluposti koju izgovorio. Mm-hmm. Čovjek je antivakser, čovjek je antiimigracijan, čovjek je debil. Ali, i pri tome pokvaren debil. Ali imate isti ono oko demontaže partokratije sistema. Pa pazi, kako bih rekao, to su opšta mesta. To su opšta mesta koje bivše vlasti, on je Vučićev ministar, ja nisam. Dobro, pre 2012. Pitanje je šta je Saša Radulović i koje su njegove te kagende u glavi i koje su njegovi stanari u glavi. Ali, hoću ti kažem, pitanje je, ne znam koliko je taj čovjek iskren u tome. Ja sam samo trudio da ne budem baš toliko unison i baš toliko, ajde kažem, antiprotivan, što bi se reklo. Da sam u trenutku počeo se slažem i sa onim što nisam čuo, što su potpuno gluposti. Dobro, ali evo, na primjer, Zoran Živković je jedan od 5 miliona... Zoran Živković je pošten čovjek, ali pazi opet, Zoran Živković je činilac bivše vlasti. Ja ako vučem Zorana Živkovića preko Praga, to sam mišljava i Zoran Živković i Borisu Tadiću. Ja ako vučem vas na leđima, tu su 3-3-2. Razumeš me? To opet vuče sa sobom negativne poene. Znači, ti imaš gomili ljudi koji... Ma bre, ne treba niko ko je bio, bukvalno, znači niko ko je bio u vlasti ne treba da bude više u opticaju, da bude bilo kakav politički faktor. Ni Zoran Živković, ni Boris Tadić, ni Jeremić, ni Đilas, niko, prijatelju. Niko od njih, nikad, nigde. Saša Radulović, Vučić je ministar, ćao, dečko. Beton, ćao. Razumeš me? Niko od njih, doviđenje, tačka, prijatelja. I to što sam izašao s njima na lokal, i to se kaže sam više. Stranke ili ličnosti? Kajem se javno. Molim? Stranke ili ličnosti? Ljudi, dogovori, nema stranaka. Šta stranke? Koje stranke? Stranke čini ličnosti, prijatelju. Okej, na primjer, Demokratska stranka je promenila 6 predsednika do sada. I sada da li Demokratsku stranku treba ugasiti? I 17 varijanti. Znate, ja smatram da ja sam od onih opet idealista koji smatraju da Demokratska stranka, kao i Zdrava desnica, mora da postoje. Ne znam, bio sam ubeđen da je Boško možda ta Zdrava desnica, više nisam siguran. Eto, Boško nije bio u vlasti. Nije bio u vlasti. Boško bi nekako imao, Boško bi nekako imao poverenje. Molim, jer niko ne interesuje. Kogod je bio u vlasti, ćao. Građanski front, dakle, bilo je nekih organizacija... Koji građanski front? Ovi građanski pokreti, na primjer, Ne davimo Beograd, onda lokalni front... To su ortaci koji vole da se jebo da im ne uđe. Znaš, kad god ih nešto pitaš konkretno, oni, znaš, ja ne mogu, to su stalno neke pedersko-hipsterske, neko pranje ruku, stalno je neko, znaš, ja ne mogu s tim likovima da pričam, ništa. Posmatrači, a ne igrači. Ne mogu to, majke mi. Znaš, kada ih kažeš, ajde, zavrnemo ruke, da uđemo da... Ne, pa vidi, ja imam čoveka koji to radi, ma daj čoveče, mislim, znaš... A zar ne smatrate da bi taj ekskluzivitet, taj, pa može se reći, politički elitizam, da vas vuče na marginu? Da morate da se ujedinite. Čak i Vučić nije bio gadljiv. Čekaj, s kim da se ujedinim? Sa svim onima koji žele iskreno da sluša Vučića. Sa Jeremićem, sa Đilasom, sa kim? Svako mora da ima svoju neku funkciju. A prijatelju, sve to super, ali kad bi mi ukapirali, to je rekao Boris Tadić isto na sastanku. Kad bi svako ukapirao da svako... Ali kako da kad svako misli da je Ronaldo? Neko me je pitao šta je glavni i osnovni problem političke scene. Jedna reč, sujeta. Ali meni opet nije jasno. To je Srđan Dragović, ujedinjeni, šta bre, zemlje ću ujedinjeni, s kim da su ujedinjeni? Kako ta sujeta može da preživi? Pitaj terapeuta, nema mene pitaš, mislim njihovog. Kad su bili 2017. taj Vuk Jeremić je dobio 4%. Ne, 3%. Pazi, pritom, zaustavimo se na tome.
Vuk Jeremić je dobio 3%, koje je skinuo Saši Jankoviću, koji je bio vrući kandidat. Da. Koji je bio, znači, novo lice koje je trebalo ispratiti kad se već pojavilo. Neokaljeno. Ne, i njega smo svukli u blatu. Boris Tadić je dobio 2, nešto. Mi smo i Saši Jankovića svukli u blatu i jebali smo mater u pičku i ne postoji. Znači, čak je na kraju, haj, čao. Dobro, ima i on svojih, naravno. Pa, optuživali ste ga da je saradnik Kudbe. Nisam ga optuživao. To je moj brat. Da. Pomešao sam. Uglavnom, dakle, on je, ja sam rekao, na kraju krajeva možda, kad sam vidio ovo što je ostavio Veljanovski i ova govna tamo na izbornom, bio sam pozvano, ok, ovo možda jeste Udba, vrlo moguće. Dakle, šta hoću da kažem? On je skinuo, znači, Saša Janković je mogu da ima 19% protiv Vučića. Ne, došao je Vuk Jeremić da mu skine, da uloži 6 miliona. Da li je 19 radio? Nema veze. Point je došao drugi čovek, koji bi trebao da je ujedinjen s njim da ga podrži, da mu skine tih 3%. Da, kažem, kako ta sueta može kada Tadić dobija 2%, Jeremić dobija 3%, evo Saša Radulović dobija 1,1%. Ja sam nov u politici, ja se tek čudim mojim stvarima. Ja tek gledam i ne verujem. Gledam kako me lažu, gledam kako mi zabadaju noževe u leđa, gledam šta pokušavaju da mi rade. I u fazonu sam, okej, ljudi. A hoće li se ovi izbori iskoristiti za neko filtriranje opozicije? Neće. Zašto? Zato što će, evo vidi. Ove izbore će Đilas iskoristiti da sebe vas postavi kao pravoslavnu opoziciju. Mi smo, recimo da je propast pokreta slobodnih građana na ovim izborima učvrstila Savez za Srbiju za nekom, a sad će oni da promene formu, sad će se zovu nešto u jedinu opoziciju. Ovi više ni ne postoji faktički. Pa, on nije postojao nikad. Imaš 17 mojih intervjua, kažem da je pitanje momenta kad će se raspasti, nešto se već raspalo. Oni već ne postoje. Oni nikad nisu ni postojali. Kao što jedinjena je pozicija koja je sad ta nova neka forma, šta je sad Janko Veselinović, on je bar bio predsedavajući Saveza Srbije, šta je sad ništa? Šta je sad Željko Veselinović, fin čovjek iz sindikata Sloga, ništa. Šta su dobili od ništa? Oni svi ništa. Drže i Đilas koji ima svoju flert stranku SSP koji dođe iz kešira pane, oni uzmu, bla, lokal, dvojicu, trojicu, pa, ćap. Ode kod Vladike Grigorija, nagovara ga da bude kandidat za predsednika, otiće kod Rade Beogradske kronike da nagovara da bude kandidat za gradonačelnika Beograda 2022. Mislim, kako bi ti rekao? Top. Lako Đilasu, razumeš? Đilas sedne, uzme, kupi, ođe u Novi Pazar i stovari medicinsku opremu. Ja moram da zovem firme za medicinske opreme da se nagađa s njima. Ajde, ljudi, dajte. Nemam pare da diskeširam kao Đilas, pošto ovih Vučićevih 7-8 miliona eura koje mi je dao da mu dam legitimitet čuveni, jedan osam, još nisu stigle jebiga, bar nisu stigle na moj račun. Pogađaju vas? Razumiješ me? Man, mislim, više me ne pogađaju, to sad se sprdam s tim. Ali, ne, vidi, u jednom trenutku me pogađaju, vidi. Kad ti kažeš hvala vas stoka, kao što je Saša Radulović, da ti je Vučić skupljao potpise, ja sam upozorio, me tu izbaci iz takta. Znaš ono, kad radiš, gineš, i onda dođe stoka i kaže, ti kradeš od bolesne dece da bi se drogirao. Ja sam upozorio, jebani ti mamu, pičku, smrdljivu, si ću grkljati, ti ću. Ja sam to rekao i Raduloviću. Znači, ovo kad se završilo, kažem, vi ste sramni lažov. On kaže, bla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 bl
stojim. I on kao, znači, pričao sam nervozan. I kažem ovaj, rekao, on kaže, ako mi još jednom nazovete lažem, vidimo se na sudu. Rekao, slušajte, ako vas udarim nogom u glavu, polomit ću vam vilicu na dva mesta. A ovdje ću vam se israti u ta usta žvalava lažnja. On kaže, molim, rekao, to što ste čuli, još ćete da ponovim. Znači, naravno te pogađaju, prijatelju, kad gineš, nema, nemoj sad da mi govoriš, ovom rečniku zajebi tu priču. To je idiotska priča za idiot. Ja ti govorim, kad gineš da nešto radiš, kad gineš, prijatelju, da nešto radiš. Kad gineš. Znači, ja sam bio na rođendan onkologiji, na rođendanu deteta, na prvom rođendanu deteta za koje znam da neće dočekati drugi rođendan. Dakle, mali Jovan kao kivlica ovako spakovan, tu su njegova tata, mama, svećica. Ja dolazim, borili smo se za to dete, nismo se izborili, ja dolazim da vidim dete koje je na aparatima, koje će umreti 10 dana kasnije. Znači, ja sam vidio strašne stvari. Ja kad takve stvari radim, i dođe mi neka stoka da mi kaže kako ja kradem para dece. Ili kako mi je Vučić skupio glasove. Pa naravno da je moj impuls da mu jebe mater. Da me razumeš? Ali ja nisam političar, nemoj mi govoriti tu priču. Ja nisam političar, prijatelju. Slušaj me vrlo pažljivo. Ja nisam političar. Ja nisam ovde da bih bio političar. Ja sam ovde da vam ti političari, za koje vi želite da ja postanem jedan od njih, nikad neću postati jedan od njih, ne bi sisali krv ni meni, ni vama, ni nikome. Da vas ne bi lagali, da vam ne bi radili to sve što vam rade. Da li mi razumeš šta ti govorim? Sad će nam napisati oni, ima oni građanisti debili koji kao, Olja, izvedite ludaka iz studija. Ne interesuje me to. To što govorite podsjeća me na prvi. Prijatelju, ako vama, pazi, ja sam jako, slušaj ti kažem stvar, mene ovo sve jako pogađa. Mene juče zove drugarica, u Užičkoj bolnici je opsadno stanje.
dakle, lučki bolnici dovlače dakle, ljude iz Sjenice u autobusima, koji su svi zaraženi COVID-19. Ljudi leže po hodnicima. Nema mesta. Znači, u mom Užicu napolju nema mrtvog psa. Ako želite da govorim nekim divnim, finim, odmerenim rečnikom, bez da psujem i da govorim jako mirno, jako fino, jako će vas to učiniti, da u meni imate samopouzdanja kao neko ko bi eventualno mogao da vodi ovu zemlju i da bude ono što vi smatrate, gospodo, političar, ja ću to vrlo rado biti. Ne znam da li vam samo ova slika koju sam malo čas ispričao odgovara svojim unutrašnjim stanjem kojim ja sad emitujem. Tako da nemojte da se igramo. Ne, ona je bio Sergej Trifunović, ovo je bila uloga. Ne, uvek ćete dobiti Sergej Trifunović, naravno. E, pa vi hoćete loš političar, vi hoćete političara. Neće, ja to neće dobiti nikad. Ja sam hteo da napravim samo paralelu sa Punišom Račićem 28. kad su mu viknuli pokrali ste begove, on je izvadio pištolj i pobio 5 Hrvata. Dakle, vidi, Puniša Račić nije bez veze ponu pištolj u Skupštinu. E, zamišljam vas ne, u Skupštini i da nismo mrdnuli 100 godina. Pa, prijatelju, vidi, nije baš to baš bilo tako, pokrali ste begove. Bilo je pre toga, setimo se da je Radić bio sa Pribićevićem u koaliciji. Ima to, ima to dosta toga što je, i pomislimo sad, onda moramo da znamo i ko je Puniša Račić. To je jedno zaostalo dete najvećeg stočara srpske politike, začetnika ovakve politike, Nikole Pašića. Onog smrada čija statua stoji tamo. Radikalni poslanik iz Crne Gore. Tako je, da. Ne. Nikola Pašić je otac svih ovih govnara. Nikola Pašić je otac govnarske politike kakvu mi ovde imamo. Dobro. Znači, Nikola Pašić je taj Domanović je vođa. Nikola Pašić je taj... To je jedna spodoba čiji, ako nikada dođem u vlast, doći ću, ako Bog da, srušit ću spomenik dinamitu. Ja, znate da su radikali 1890. neke... Treba ih uništiti. Prekidali pozorišnu predstavu koja je ovaj, da kažem, ismejavala tu demagogiju i to malo građanstvo. Nažalost, znam sve o radikalima. Isto su to radili 90. na Svetom Savi. Upravo to. To su isti likovi koji su bili protiv kanalizacije, protiv elektrifikacije, protiv vozova, jer je voz đavolja naprava, pa su urlali na Milana Obrenovića. Što on je dao koncesiju za železnicu Austrougarima, onda ovaj da bi ih smirio, poklonim koncesiju, koju oni sutra prodaju Francuzima, ali to su radikali. I dobiju proviziju. Pa naravno, ne, to radi se zbog para. Pravim još jednu istorijsku... I radikali, evo ti isti ovi radikali. Da, sad, pravim još jednu istorijsku paralelu. Prodat će ovu zemlju, umirujem masovno ljudi. U razgovoru, ne mogu da kažem sa Borisom Tadićem, nego uz Borisa Tadića na N1, čuo sam jedan smisleni predlog koji me podsjetio upravo na taj period Radić-Privićević. Dobro. A Boris Tadić je rekao, izađemo na izbore, a onda bojkotujemo Skupštinu. Dakle, ne preuzmemo mandate. To je Radić radio 23. 25. i tako je rušio vlade radikalsko-demokratske. Pa ih srušio? Pa bio je čak jednom i potpredsednik vlade i tako dalje. To su Aleksandar Karađorđević tu. Ali, kako se zove, možda bi to, možda i to nije tako besmislen predlog s obzirom na ono, iskontrolišimo izbore, vidimo prijatelju naš legitimitet u biračkom telu. Sve bi to bilo super da s druge strane stoji Aleksandar Vučić, koji je i dalje, u ovom trenutku, jedini čovjek koji zna prave rezultate izbora. Niko ih ne zna. Ti kapiraš da niko ne zna. Rik to nije objavio i dalje. I dalje mi nemamo što su pravi rezultate. Dakle, to je jedini čovjek koji zna tačno ko je šta za koga koliko glasao. Znači, ne pričam da je 1200 ljudi u Vranju glasalo za Mađare. Kažu greškom. Pa kažu greškom, broj 4 na lokalnim izborima, kandidovao se verovatno kandidat Miše Vacić, tako kažu, broj 4 na Republici je bio Ištvan Pastor i oni su normalno zaokružili broj 4 i na jednom i na drugom listiću. Ovdje dalje radi crne džipovi, ovdje dalje rade ucene, ovdje dalje rade, izgubit ćeš posao, ubit ćemo ti majku, desit će se ono, ako ne budeš glasao za nas. I vi izlazite na taj teren, ponovno. Ma mi smo rekli 6 puta... Nemate kontrolore, nemate... Kontrole smo i čak uspeli da nabavimo... Vidi ovako, da ti kažem, evo, još jedna stvar, zašto smo mi izašli na taj teren. Ti ne možeš da znaš ko je stranka i kakvi su njeni kapaciteti ukoliko ne izađeš na izbore. Dobro. U ovom trenutku, recimo, nekih 55.000 ljudi po ovim rezultatima, koji dalje nisu objavljeni, je glasalo za PSG.
Među njima su i Nune Popović i Željko Obradović, što je meni recimo jako bitno. Među njima su i neki ljudi koji mi se dan danji zahvaljuju na društvenim mrežama i kažu, bar se ne stidimo što smo glasali za PASOK. Ja kažem, ni u buduće se, nećete se nećete stiditi. Ovaj, ja ću se vrlo postarati za to. Dakle, ti ne znaš ko je ekipa... Pazi ovako, na primjer, mi da nismo izašli na izbor, ja sam srećan. Jer konačno znamo ko smo, šta smo, gde smo. Ono što mogu da kažem, 1,8%, nismo to mi dobili samo zato što nas je Aleksandar Vučić gura ispod cenzusa. I nas nije želeo u Skupštini. Čoče, kako da želiš prvo idiota, kome šalješ emisara, reću sad Petra Panića, nije bitno, da ti nudi 500.000 eura da iziš na izbor, ja kažem Paniću, neću. On kaže, zašto to je normalno? Pa kaže, prijatelju, to je vama normalno. Ja sam u politici, zašto ja ne mislim da je to normalno. Pa kao da, ti ćeš biti naš novi koalicijani partner, ja se tačno preko, prijatelju, ja želim da i Dačić i vi budete u zatvoru. I sad neću te zavrati, znači, donesi 70 miliona, nema nikog dogovora. Znači, ja kapiram da niko nikad nije objavio da su mu nuđene pare, jedino ja. I onda su posle te objave i dalje sumnjili da sam ja uzeo te pare. Pa čekaj, ako sam hteo da uzmem pare, što sam kog đavola objavljivo da su mi nuđene pare? To su budalaštine. Sergej, da niko vas normalan ne optužuje da ste uzeli pare, niti da se želi da date Vučiću legitimitet. Ja ne kažem normalan. Kažem, ima nenormalnih. Recimo, Vlada Gajić koji je nenormalan čovjek, na primjer. Laki keš i te glupe priče. Ne, imaš i dalje ljude, ne, imaš te, to je spin koji se prosao, prijatelju. Ljudi veruju u to. Ugasit će se vrlo brzo. Ma ne, zajebi tu priču, ja ti pričam koji spin ide. To je kao spin koji ide, ide spin, recimo, Saša Janković izađe napolje, njegov prijatelj ostane u kući, uzme njegov službeni revolver i ubija se. Saša Janković se vraća, zatiče prijatelja mrtvo, pa to je već šok. I sad ovi smradovi prospu spin da je on ubio svog prijatelja. I sad to ide kao spin. Ali više puta ponovljen laž, izvini, postaje istina. Do momenta, Aleksandar Vučić sedi kod Marića ili već nekog svog terapeuta na TV-u i kaže, pa i taj čovek koji ubio svog prijatelja pištoljem, ja zovem Jankovića u 11. Da, da. Ako si ti čuo ovo? On kaže, jes. Rekao, ako ga sutra ne tužiš. Bilo je na Pinku, teško reći. Nemo čemu da zgovaram ti. I nije ga tužio. Znači, ja sam pozvano, spinove zatrpavam, falosom u nepca. Zato to napušavanje i te majke. Mislim, čuče, može sve da mi kažeš. Ali ako si ti iz fazona da sam se ja prodao za bilo koje pare, ne postoje pare za koje ja mogu se prodati, to možeš ti kaži bilo ko me zna. Makar jeo blato. Dakle, imam nešto što je mogao biti od toga. Još sam budala. I tako će ostati za uvijek. Dakle, ako si ti iz fazona se ja prodao, onda tvoja majka vrši felaciju ispod plavog mosta za 50 eura. To je vrlo jednostavno. To je logika. Dakle, ovako. Dakle, vratimo se na... Počeli smo pričamo o čemu? Počeli smo da pričamo o tome da što se spinova tiče, dakle niko normalan ne veruje da ste vi uzeli pare. Zajebi tu priču što niko normalan, ima dosta nenormalnih, taj spin ide pa ide. Ali kako ne shvatate da oni namerno to rade, da onaj ko je najosjetljiviji, na kojoj temi je najosjetljiviji, oni će tu temu gurati. Ma dobro, vidi, tu temu smo već prevarili. Nego te pitam dalje, gde smo bili malo čak kad smo pričali, nešto smo pričali. Bili smo o tome da... Pričamo o opoziciji, pričamo o tome da ćete morati jednom opet da stanete zajedno. Nemam ja ništa protiv, ali će, mislim, kako bi ti rekao, neće moći Đilas da mi određuje uslove kako će šta se ponašati, da ću priđi mikrofon, neću priđi mikrofon. A ja neću biti više toliko stishodljiv da kažem... Ako želite da završite ono 1,8% i da ste izašli na izvore i da... I da, ne, pričali smo 1,8%, to sam početi pričati. Šta je najveći gvint? To da završite. Šta je najveći gvint, tako je. Dakle, znači ne mogu ja da, okej. Ona se, pritom, 5 dana pred izborom mi vršimo prezentaciju zakona o lustraciji koju su radili Đunić i Petrović, naš advokatski odbor. Uglavnom, dakle, moment, šta je poenta? Dakle, ti i dalje, mnogo većih ovde problema ima. Ovde ima 47% apatičnih. Samo sa prethodnih izbora. Dakle, ti imaš 47% ljudi koji se već gade politike, koji već ne izlaze na glasanje, koji već veruju da se ništa neće promeniti. To su abstinenti. Ma, to nisu abstinenti, to su degenerici. To više nisu ni abstinenti. Čovek koji, znači izreka, ljudi koji ne žele da se bave politikom, to je švedska izreka, su ljudi koji ne žele da sede u sobi u kojoj se odluče o njihovoj sudbini. Dakle, prijatelju, meni juče devojka šalje snimak iz Niške kafane gde svi goli pevaju pada vlada, pada vlada. Ja kažem, sestro, šta je rekao? Pa kao, znaš, eto, znak da nije sve mrtvo. Rekao, ne, ovo je. Šta znači ovo, rekao? Šta znači ovo, pada vlada? Ako rekao, pite bilo koga s ovog snimka, je li izašao da glasa? Ako nađeš jednog, zakati čast. Jer naš glasač je upozorio,
dobro, jebi ga, tmurno vreme, ko će, nema se. Gomila naših glasača je bilo pozorno, pa preći Sergij cenzus i bez mene. Znaš, gomila naših članova nije glasalo. Moj rođeni brat nije glasao, moj prijatelj, kolega koji kaže, pa znaš šta, ja glasam svaki put, ali evo, sad sam nešto baš mislio da ne glasam. Da ne kažem što sam mu rekao. Ali to je ono... Ali pazi, naš glasač je takav. Vučićev glasač, baba Ljubica, od mog druga Toškita, baba, 84 godine, slomljen kuk. Da me vodiš u nedelju na glas, i kaže, baba, korona, naravno, hoće samo da otme jedan glas. On kaže, nema makar umrla na biračko mesto, ima da glasam za njega. E, to je Vučićev glasač. Da ti ne pričam o onom ucenjenom i onom za sendvič. I kako vi mislite da parirate toj vojsci kada ste 47% nazvali degenericima? Pa zašto te degenerici moraju se osvesti i probude? Moraju da kapiraju da ovaj degenerik, koga oni takođe ne vole, vlada Srbijom na osnovu 25% ljudi koji glasaju za njega. Mislite da ta vaša ciljna grupa voli šamare ili voli lasko? Pa ne, da naš, vidi, nemam namjeru da ikom liže muda da bi se probudio. Morat ću neko vidi šamaran da bi se probudio, prijatelju. Vidi, on jednako ne voli Vučića kao i ja. Znači, mora da digne dupe, da ga orosi bar do biračkog mesta. Da uradi nešto, za Boga miloga. Ne, on će da razmišlja kako će da ode iz zemlje. Nemam namjeru da se ulagujem nikome. Nemam namjeru da se bavi politikom, ceo život tako to. Ali ljudi obično glasaju za onoga koji liči na njih. Pa on će reći, ja neću glasati za Sergeja. Pa nemoj, vidi, ali prijatelju, neću, vidi kakav je. Ma super, vidi kakav je, ali pogledaj ko ti vodi zemlju. Pogledaj ko te je, znači, ne jebete Sergej, jebete tvoje lenjo dupe koje neće da ustane, digne guzicu i da ode da glasa. A šta kažete za onu primjeru da kaže, pa nema za koga, nema alternative? Vučić vlada sa 25% glasova. Srbijo, srami se. Ko može da mu se približi? Srbijo, srami, 25%, Srbijo, srami se. Od svih. Zato što vas 45% ne glasa. Meni dođe naš prijatelj, Karlo Boraš, koji kaže... Nemaju za koga? Pa znaš šta, ne mogu, ne, znaš šta... Jeo te, stajte da glasam, neće se ništa promeniti. Prijatelju, 2005. oktobra smo bili na ulicama jer smo branili, izašli smo na izbore, pa smo branili glasove koji su nam pokradeni. 96. i 97. smo bili na ulicama jer smo izašli na izbore, pa smo branili glasove koji su nam pokradeni. Izađi bar glasaj. Pa ajde da se fajtamo kad nas đubre pokrade. A pokrašćemo se. Da vas pokrao. Naravno da si je pokrao, ali nisi izašao da glasaš. Kako ćeš da izađeš na ulicu? Šta ćeš da braniš koje pičke materije? Razumeš što ti govori? Šta nije jasno? Idemo, šta vam nije jasno? Šta nije jasno? Idemo na reklame, to vam je barem jasno. Vidimo se u zadnjem delu emisije. Bez ustručavanja. Posljednji deo emisije, bez ustručavanja, razgovaramo sa Sergejem Trifunovićem. Ne čini li vam se da je Srbija kao ona zgrada gde stanari na 5. i 6. spratu mole onog iz suterena da kaže ajmo da popravimo lift, jer je to moj problem, a ovo iz suterena kaže ajmo da popravimo kanalizaciju, probija me voda, ovo iz 5. i 6. sprata kaže pa meni to nije problem. Dakle, naravno. Svako gleda svoje probleme, niko ne želi da se udruži. Pa vidi, ovde i dalje, dakle, najveći trik đavola, što bi rekao onaj u filmu, uobičajeni, osumnjičeni, dakle, Kajzer Soze što je izveo, dakle, toliko su ti ogadili politiku, toliko ti govore politika nije za tebe. Da uopšte, ljudi se toliko gade politike da ne žele da ide ni da glasaju. E, to je izvan svake, to je već uvređujuće. Ubedili su ih da đavo ne postoji. Ubedili su ih da đavo ne postoji. I da uopšte nema, i da nema nikakve, ne, ubedili su još gore, da nema nikakve svrhe boriti se protiv đavola. A šta ćemo sa ovim ljudima koji su prodali dušu đavolu? Neka gore u paklu. Nema povratka. Pa vidi, to ne znam šta će, ima, pa uvijek je za sve ima povratka. Svako ima povratka. Kako kaže Isus, mnogo mi je draža, čobano je mnogo draža ona jedna ovca odbegla koja se vrati. Oto? Ako se vrati. I pitanje kako se vrati. Ali, mnogo je strašnije to stanje apatije u kojoj su oni nas doveli. Da kao ne vredi se boriti. Nema smisla, nema svrhe. Jebi ga, sve će biti. To je jezivo. To je najstrašnije sve. Zato ja pizdim. Razumeš? To je strašno pizdim. A ja tu vidim vašu reakciju kao odraz nemoći. Pa prijatelju, ali moja reakcija je bar neka reakcija. Da. Mnogo bi gorio da znemeći sve im kući da ono... Pa ja zato i poštojem tu reakciju. Mislim, nemoć naravno jeste.
Ja bih volao da imam snagu da razbijem ovaj aparat sad. Sad da odem da se raznesem. Ja... Onda će u mensu, to ima smisla, ja bih se razneo. Da. Razumeš me, ništa se neće desiti. Ja kao deo opozicione javnosti, mene užasava... Ali ja bar talasam, ja tresem. Razumeš, nemam nikakve koristi od toga. Ja samo gubim živce, gubim kredibilitet. A ljudi kaže, ja, šta će ti bio si odlično glumac šupičku materinu, razumeš? To što sam bio odličan glumac, ja živim u ovoj zemlji. Ja sam živio 5 godina u Americi, mogu ponovno da se vratim. Ne želim, brate, nemam drugu zemlju, ja hoću da se borim za ovo. Što smatram i dalje da ima vrednih, pametnih, gotivnih ljudi. Ne želim da pristanem za to ikada je ovo gotovo. I da ovo kao, ja ne vredi. Pritom, jako se čudim, što reče moj prijatelj, kaže, Srpska akademija nauka, pa jebate, njeni članovi bi trebalo da su zatvoreni, pretučeni. Ne, Srpska akademija nauka se ponaša kao što bi trebalo se ponaša Srpska pravoslavna crkva. Svakih 8 meseci patrijarh Kostić baci neku mantru. Onda, gde su bre ti članovi akademije nauka? Gde su ti intelektualci? Gde je taj Miki Banarević? Gde je taj Kostić? Gde su ti ljudi bre? Ova zemlja je imala ozbilj. Gde su bre ti ljudi? U kom smradu oni sede, romore, smrde, jedu govna. Šta rade koje pičke materije? Nego ima neki ludi glumac koji tu nešto seri, on je kao budala živčana. Mm-hmm. Ne mi se zajebamo, ljudi. Živite vi, vi živite u Finskoj. Kažem, da li je pametno, ajde sa vaše strane kad ste rekli, svako ko je bio deo vlasti ne sme više da bude u prvoj liniji. Nikad. A sa druge strane ovi iz bivšeg Saveza za Srbiju kažu svi koji su izašli na izbore nisu dobrodošli u novom okupljanju opozicije. Neka jedu govna svi iz Srbije. Ozbiljno, neka jedu govna. To su stočari. To su stočari, nečasni stočari, pokvareni stočari, stočari sa agendama. Neka jedu govna svi. I kako mislite da rušite Vučića? Pa vidi, sa njima ne. Pa ne znam s kim. Treba animirati neku novu opoziciju. Ne mogu da rušim Vučića sa čovjekom koji možda sedi i dogovore s Vučićem. Naprimjer, ko? Pa ne znam, Đilas, naprimjer. Đilas se dogovara sa Pa ne znam, tako sam čuo. Pa ne, vidi, tako sam čuo. Rekla kazala sam. Jebi ga, sam rekla kazala. To je isto kao... Pa ponaša se kao da baš mu se ne ruši Vučić. Srušio proteste. Đilas je srušio proteste. Đilas je uništio proteste. Što je uništio proteste, Đilas? Pitaj ga kad dođe u emisiju. Vrlo rado. Pitaj ga. Vrlo rado. Pitaj ga što uništio proteste. Hoće ponoviti. Pitaj ga što je zavikao bojkot. Zašto bojkot? Šta ti bojkotaš, prijatelju? Koga ti bojkotaš? Kako možeš? Zašto nisi izašao sa mnom? Kad te pitaj ga što te Sergij kad te zvao, kad si mu rekao možda bi uzeli 80 mesta, što nisi izašao s tim Sergijem, Vukom Jeremićem, Lutovcem, pa da uzmete tih 80 mesta u skupštini. Pitaj ga. Pitaću ga sigurno. Pitaj ga, jeboga ja, pa mislim, ne razumiješ šta? Pitaću ga sigurno. Nisam ništa dužan, Đilo su osim 5000 eura koje jednom dao u PSG-u, pošto kad nismo imali para da preživimo. To ćemo vratiti vrlo. Nije mi samo jasno koji su sledeći potezi opozicije. Pa nije ni meni jasno, ja ti kažem, ne znam šta su sledeći potezi, ne znam šta su sledeći potezi vlasti. Ja sam siguran da ovde, vi kažete ujedinite se, to je stalno Srđan Dragović Kenja po Twitteru, ja, vi morate se ujediniti, čekaj, zemljiče, pravi da vidimo s kim se ujedinjimo. Ko ti kaže da tu nema trojanskih konja, koliko hoćeš? Naravno. Pa čekaj, kako se ujedinjimo s trojanskim konjima? Pročistit će se vremenom. Pa šta to... To rečenica ti je barabar sa pašćemo legitimitet. Onako tu ne, je. Ne, pa znaš. Publika pre... A za koja publika? Vi ste u pozorištu, zemljaci, vi živite u Finskoj. Ne, birači. Birači, opozicijalna javnost. Imamo ja bih volio da imamo birači, koji birači više da nizade, koja bre opozicijalna? To sve ništa ne postoji. Politička scena u Srbiji ne postoji. To je ruina, bre, najobičnija. To je najobičnija ruina. Sa sumnjivim likovima, sa sumnjivim likovima Dibidos. Bio sam unutra, godinu i pol dana sam unutra, gledam ih. Mnogo veće blato i smrad nego što sam mislio da može da bude. Govorili su mi svi, ok, ja sam nekog, ne, ja sam spreman. Nisam bio spreman. To je mnogo veće blato i mnogo veće smrade. Sergej, znate šta nam treba? Treba nam neko ko neće rušiti opoziciju, nego ko će ruševine izbaciti napolje. Molim? Ko će ruševine izbaciti napolje i očistiti opoziciju. Reći, Tadiću... Kako misliš, ne rušiti opoziciju, ali počistiti opoziciju? Ne, počistiti ruševine u opoziciji. Dobra, šta su ruševine? Ruševine su oni koji su dobili statističku grešku na ovim izborima. Ja sam statističku grešku. A dobro, vi ste, ajde, da kažem, to je prvi vaš izlazak na izbore, pa da vam se prvi mačići se baci u vodu. Dobro. Ali Tadić posle 2012. godine on obigrava oko cenzusa. Više nema legitimitet, tako smo već na temi legitimiteta. A šta misliš da bi se desilo sa Đilasom i Jeremićem da su izašli na izbore? Isto. Pa to! Pa zato nisu ni izašli, jer se ne vidi njihova slabost. Pa zato kažem, pa počistite za ruševine. Pa evo, ja ti sad pričam o Đilasu i Jeremiću da su ruševine, ti kažeš, ja, nemoj tako.
ne, ne govorim, nemoj tako. Evo ja sam tu da ih počistim. Nego kažem, morate naći neke nove ljude ili organizacije ili ja nove ljude u tim organizacijama. Ti kažeš, pričaš o ujedinjavanju, kažem, ne tako treba ujedinjavanje, trebaju novi ljudi. I sa kojima ćeš se ujediniti? To ti pričam. Ma kakvi Đilas i Jeremić i tali gluposti, to su sve gluposti. Niko ko je bio na vlasti više ne treba bude uopšte u varijanti da se bavi. Ja sam opet pitao. Trebaju nam novi ljudi. Pojedinci ne znam ko su, ili organizacije. Da prijatelju, ja ti opet kažem, pojedinci čine organizacije. Mm-hmm. Ne postoje organizacije. Koja je organizacija? Pa, ko pravi organizacije? Pojedinci. Dobro, ali mi imamo neke stare organizacije. Koje? Pa sad smo rekli da nećemo stare organizacije. Ne, nisam rekao da nećemo stare organizacije, rekao sam stare ljude. Ko čini, a ko čini u toj demokratskoj stranci? Nađem, ili ima neki novi ljudi? Kako nema, evo Dragana Rakić, na primjer, evo taj iz Sokobanje, ovaj Nikolić, onda ima puno, puno novih ljudi. Vidjet ćemo sve to ćemo. Ima puno ljudih, novih ljudi u Demokratskoj stranci Srbije. Ništa ne znam, tako vidjet ćemo sve. Upravo to. Imate li neku agendu, šta su vam... Znači, vi kao da čekate... Prijatelju, mi kao da ne čekamo ništa, mi čekamo Skupštinu petog da mi prvo sastavimo sebe. Pa ćemo onda da vidimo ko će šta kako. Pa ne možemo se bavimo sa 850 stvari u isto vreme, šta ti je Bog s tobom, čoveče. Prvo se bavimo sobom, prvo Skupštinu, mi sebe treba da sredimo. Mm-hmm. Znači, mi ne znamo prvo ni šta će biti financije. Mi nemamo para, bre. Mm-hmm. Mi nemamo para struju da plaćamo. A mi kao da ti pričaš o čire slici na ostavu Lesbos, sedimo, sviramo harfu i kao svi ujedinju. Čemu pričaš? Mislim, mi treba prvo zavrtimo ona kanalizacija, ono gore, ono s petog, pa ćemo posle pričamo o krovu, baštica, flared gradnice. Dok se vi bavite infrastrukturom i dok se vi bavite organizacijama, ljudi će pući u ovom vanrednom stanju i koroni. Pucao sam ja u vanrednom stanju. Bolje je da ta upucanje bude kontrolisano nego nekontrolisano. Znači da vi imate neki autoritet kod tog naroda i kažete u redu, ovako ćemo, da ti protesti ne budu rušilački po državu. Koji protesti? Neki će se pojaviti, najverovatnije. Sad će ovo novu kategoriju protesti? Naravno. Aha, mislim, to mi Pa kažem, ovo vanredno stanje, pa one šerpe koje su bile na terasama mogu ladno da postanu šerpe na ulici. Zajebane. Kako su, ja sam se usro. Pa vi ste sami lupali. Ne, majke, ja sam se usro. Ja kad sam čuo šerpe, ja sam se usro. Sad ni šerpe ne valjaju. Ne, nisam rekao da ne valjaju, nego sam se usro. Znaš, koja je to bila ono? Usro sam se šerpe. Usrali su ovi navijači što su došli da... Oni su se tek usrali. A dobro, to je politički izraz nezadovoljnog naroda, ne? Ja, prijatelj, o čemu ti pričaš? Znači, pazi, ljudi umiru, ljudi se ubijaju u ulicama, mi pričamo o šerpama. Ti kapiraš koji smo mi debili? Jedna vrsta izraza, zemlja ja nisam će, za da šerpe. Da ti kažem jednu stvar, mi treba da uđemo da sravnimo govna sa zemljom, ako mene pitaš. Dobro, metod. Ti pričaš o šerpama i o infrastrukturi. Metod izlaženje na ulicu i jebanje mater u pičku, znači svim govnima. Mm-hmm. Mislim, ja stvarno nemoj, molim te me učeš za jezik, stvarno ću ispasti ozbiljan generik. Okej, ne, u redu je, bez usrećavanja. Tako sam ishvatio. O čemu mi pričamo? O čemu vi pričate više, ljudi? O čemu, za Boga milo, više pričate? Ja ne pričam o cilju. Dakle, cilj je srušiti Vučića u ove opozicione javnosti. Ja samo pitam o metodologiji. Pritom, ne znam za metodologiju. Mm-hmm. Kažem ti, mi tek treba da vidimo... Da predsjednik jedne stranke kaže ne znam. Ma pritom, kako mogu ti kažem za metodologiju kad ima, kažem ti imam skupštinu 5. septembra, na kojoj tek treba... Prvo treba da vidimo mi kako ćemo mi da se konstituišemo. Pokret slobodnih građana. Koji je prso na ovim izborima. Nije ušao u Skupštinu. A kakve promjene očekujete? Neće imati nikakve... Polako, molim te. Dakle, neće imati nikakve prilive novca. Mi nemamo para. To je treći put ja ovo govorim. Dakle, mi prvo da vidimo, moramo da se konstituišemo kako ćemo mi da postojimo. Pa da onda pričamo o nekoj metodologiji. Kako mogu da stignem da se bavim metodologijom 15 dana posle izbora? Prijatelju, dragi. Kako misliš da sam ja toliki genijalni mozak, ono koji softver, svi se čuli sad, puf, metodologija. Kako vidiš znači metodologiju? Nisam toliki genij. Niko od nas nije toliki genij. Nema niđi, niko od nas nema metodologiju. Kako ime? Vi stalno očekujete neki čarobni štapić koji će odjedan put. A onda, kad dođe moment da se glasa, 60% njih ne digne dupe. Nešto su u bojkotu. Nego je to kao, jebi ga, vreme ovako, nije mi bila full erekcija, nisam nešto, evo baba mi bole, da, bolje idem na pecanje. Šljus. Ne može ništa da se promeni. Kako je pričao o metodologiji? Kako je bre metodologiju? Ko je uništio uopšte političku javnost u Srbiji? Mnogi glumci, evo Nikola Kojo, Đuričko i tako dalje. Nije Vučić. Su... Mi, vidi ovako, ti kažem, Vučić vešto vlada time. Uh-huh. Ja i dalje, okej, okay, ajde Vučić. Ljudi, ja i dalje pitam, gde je Srpska akademija nauka? Gde su njeni članovi? Gde su najeminentniji predstavnici ovog društva? Osim Dušana Teodorovića, ne čujem da se ikoba trga igde išta rekenja. Da ga nešto boli. Da urla kao ovaj ludi glumac ovdje u ovom studiju. Ne, svi su sve okej, okay, malo su zabrinuti, pa to dobro.
Ljudi u Novom Pazaru umiru. Dobro, teško je ako možemo da pomogu. Ljudi u Sjenici umiru, da. Užička bolnica već dobro. Sad to već taj COVID širi. Ah, dobro, eto. Navijače, dobro, eto. Krušik, dobro, eto. Pa i sve dobro, eto. Super. I dokle je taj prag izdržljivosti? Ne znam, pa to će... Ja ga nemam, očigledno. Ja sam se izurlo ovde i najbao majke svakome u ovom studiju. Međutim, ne znam dokle je vaš prag izdržljivosti. Dokle je tvoj prag izdržljivosti? Ovo je jedan vid borbe. Pizdiš kući. A, jel ono, ustaješ nekada, jel jebeš neko majku? Ja uzmijem te pitam, najizbiti kao čovjek te pitam. Pa ja pokušavam da... Jel popizdiš? Samo ti kaj, iskreno kaj, popizdiš. Iskreno? Ja iskreno te pitam. Pa, prekjuče me žena terala kod psihijatra, ali ajde, nema veze. Evo, da ne budem ja jedini ludak ovdje u studiju. Hvala lepo. Ali ja to je ono što se kaže u četiri zida. Ja nemam ženu, pa dođem ovdje se spizdi, razumeš? Pošto me pitaš ove stvari. Slobodno. Prijatelju, mene ovo sve jako boli. Ja ne znam samo dokle vaš prag izdržljivosti, ja ga nemam, odavno. A sam ja zato ušao ovdje da se borim, maksimalno. I kažem svima, ajte za mnom. Ajte sa mnom, nisam ja baš toliko neuračunljiv, umem sve da čujem, kao što ste čuli iz maločašnjih priča. Ajmo zajedno u tu, ne znam, evo ja vas pozivam u Pokret slobodnih građana, tu je neka demokratska atmosfera u kojoj možete, mogu svi da se čuju. Neće ljudi za onim koji ne zna kuda ih vodi. Što znači ne zna kuda ih vodi? Pa ja pitam kuda ćemo, kako ćemo se boriti, vi kažete ne znam. Kuda nas vodite? Izvini, prijatelju. Da li je isto kuda i kako? Ljudima treba odgovor na oba pitanja. Čekaj. Da li je isto kuda? Da li si me pitao kuda ili kako? Jedno i drugo. Ne, pitao si me kako. Pitao si me u metodologiji. Okej, ajmo prvo kako. Ajmo prvo kako. Ne, to nije kuda. Dobro. Ne, prvo je kuda. Prvo je, što bi rekao Veljko Petrović, svaki nek zna šta hoće. Maglo koplja nikad se ne lome. Dakle, kuda? Pa prvo kuda da se skine ovo govno s nas. To je kuda. Kuda je zdravo društvo u kome nema ucenjenih, kuda je zdravo društvo u kome nema poniženih, kuda je zdravo društvo u kome se ne obesi radnik Goše na sred fabrike, nema para decu da rani. Kuda je ovaj zdravstveni sistem, kuda je, znači, Aleksin zakon, šta kuda? Kuda znam gde kuda? Ne znam kako. Mnogi će pitati kuda. E, boli me kurac što će neko da pita. Doći da radimo, pička mu mati. Dobro, ali mnogi će... Jebe mi se što će neko da pita. Ali mnogi će pitati imali... Boli me kurac za mnogi, doći da radimo. Jebe mi se za vas mnogi što ćete pitati. Mnogo me boli uvo za vas. Doći da radim, donesi neki predlog. Pička vam materina pita. Vi znači sedite, svi ćete pitati nešto. Jo, kuda, a kako? Pa nemam zemljaci, nisam ja genije. Nisam ušao u politiku da vam dam odgovore. Nego sam ušao u politiku da vas zovem da se borite zajedno sa mnom. Mnogi će pitati, mnogi će pitati. Šta da vi radite? Pitate. Uđite u slagalicu, pitate. Zovite, ne znam, pitate. Pa, zato kažem, mnogi će pitati. Mnogi će pitati. A ja pitam umjesto njih. Mnogi će pitati, a ja pitam umjesto njih. Da. Kuda? Kako, gospodine Trifuniću, kako vi mislite da nas dovedete u tu bolju budućnost? Jel ta bolja budućnost? Lepati zemlječe reklame, majke. Ne. Jel ta bolja budućnost? Šta posle Vučića? Kao što su mnogi pitali... Kao što su mnogi pitali šta posle Miloševića. 5. oktober je zato i propao. Mislili su da će naši problemi nestati kada nestane Milošević. Tako sada nudite priče... Pa zato što ja nisam govnari koji su nasledili Miloševića, prijatelju. Zato što sam ja radio u toj kampanji DOS-a kao mali od palube. I zato sam u politici, jer su me ti govnari za koje sam radio za džabe izneverili i izdali. Koliko ste imali godina tada? Imao sam 28 godina. I sada tražite neke nove od 28 godina koji će raditi isto kao vi 2000-te i posle koje će se ponavljati... Pa ne, ali znaš koja je razlika? Koja? Pa ja nisam onaj smrad koji je mene zaposlio, znaš? Oho! Ja nisam onaj smrad koji je mene izvarao, razumeš me? Pošto je mene neko zajebao, ja kažem, okej, ja vas zajebati neću. Ja tog Pašalića od 19 godina, to sam mi rekao. Dečko, dovedi bilo koga ovde. Ja ti stojim dobar, pošto sam bio u tvojim godinama i u tvojim cipelama, ti u mojim nisi, ja tebe zajebati neću. Ja znam kako je to kad imaš 19 godine pa te reku zajebe. Ja nisam te čovjek. Zato sam ja ovde. E, ti sad jasno. To je već... To je od početka. To je već neki novi zalog. Nije mi... Ma ne, to je od početka, nego ja ne mogu da verujem da... Imam 48 godina, zovem Sergej Trifunović, znate me već 100 godina, da ja moram da vam objašnjam sebe. Ako vam nije jasno, nema problema, ja ću vam objašnjam sebe, koliko hoćete. Ne, ali kažem, ko se o mleko opekao... Bio sam radi da vam to pokažem. Ali ja sam se o mleko opekao. Ja ti kažem, mene su izjebali u kampanji DOS. Jer sam ja gino za njih. Za tog istog Koštunicu, tog istog Đinđića i te iste. I ove ostale smradove koji su došli.
Da. Da. Dobro. Ali Srbija 2000. godine nije ista kao Srbija 2020. godine. Dakle, nisam ni ja isti kao Zoran Đinđić, ani kao Koštunica, ani kao Dušan Mihajlović, ani kao Nenad Čanak, ani kao Čeda Jovanović. Ne, Vučić nije kao Boli Milošević. Boli me kurac za Vučića. Vučić već je smradao od Šešelja. Ajmo dalje. Mm-hmm. Dobro. Ajmo... To su smradovi, prijatelju. To su smradovi i govna koje ne treba postoje. Okay. Molim te, završimo s njima više. Majke. Okay. Evo, molim vas, završimo s njima. Naravno, ja sam na toj strani. Evo, ja sam isto. Ali kako? Ne, kako? Ne kako. Da. Ne kako. Vučića ne podržavaju samo oni koji glasaju za njega. Šta pričamo više o Vučiću? Pričamo o degeneriku. Ajde. Dakle, Vučića ne podržavaju samo oni koji glasaju za njega. Da. Vučića podržavaju oni koji su izvan granica ove zemlje. Kažete da ste imali kontakt eto, sa Palmerom, sa tim činovnicima. Da li pa Vučić... ne znam dok će ga podržavati. Šta to znači? Pa to znači da ne znam dok će ga podržavati. A da li je njihova podrška odlučujuća? Sasvim sigurno je jedna od presudnih. Uh-huh. On ne može pasti ukoliko ne postoji, volja međunarodne zajednice. Ali vi tu volju međunarodne zajednice ne možete prevući na svoju stranu ukoliko radite protiv međunarodne zajednice i ukoliko osporavate ono što je njena volja. Da kažem, ne treba da budete vršilac njene volje, naravno. To ne znači biti sluga međunarodne zajednice. Ali ako oni kažu, ljudi, ne možemo da vam pomognemo, ako vam decidirano govore, ne možemo da vam pomognemo ukoliko ne izađete na izbore. To ti je jasna poruka. Okej, okay, ti onda kažeš, okej, ajde izađi. Mislim, to naravno nije bio presud, zašto mi uopšte izašli na izbore. Presud je bio COVID. Ali, u jednom momentu čak i mi kad smo ušli u bojkot, znači ja zaista ovo ne vidim više kao... Razumem šta govorite, ali mi prosto nećemo. A mi ćemo samo malo da udramo kurac i vama i njemu, ali... Potpuno besmisleno. Pritom, vi ne priznajete međunarodnu zajednicu, vi ne priznajete Evropsku uniju, kao recimo Đilas i Jeremić, koji se ne oglašavaju po pitanju Evropske unije. Naš stav je recimo vrlo jasan. Mi smo za ulazak Srbije u Evropsku uniju, tačka. Odnosno, mi smo za evropske vrednosti, tačka. To je ono kad se pitao kuda. Pa, brate, to znamo davno. A dobro. A daj me zajebaš ako se pitao kuda. Ako je to kuda. Mi smo za ulazak u Evropsku uniju, tačka. Ali to sam ti rekao i prošli put. Naravno. To znaš. Naravno. Tu si mogu odmah pitaš, jesi za ulazak u Evropsku uniju? Jesma, ne, ali ja kažem, ali deo Srbije ne želi tamo. Ma, vidi, euroskeptic, sve u redu. Gde će? U Euroazijsku, šta? Gde će? Ja sam bar za evropske vrednosti, to je sasvim sigurno. Pritom, mi, od svih poglavlja koje su, znači imali smo ono 35 je bilo ostalo. Mm-hmm. Mi smo u ostalo. Dakle, od svih poglavlja koje su otvorena, mi nismo radili ništa po pitanju nijednog. Pravosuđe, ništa. Zdravstvo, ništa. Ništa nije od čega. A mi očekujemo da nam ta Evropska unija nešto pomogne. Evo ti ga i Aleksandar Vučić koji je bio euroskeptik, je postao sada zagovarač Evropske unije, pa je to prestao da bude za vreme COVID-a odmah se obratio Kinezima, da ga, pa su odbili fondove koji su im ovi Evropske unije ponudili. Mislim, oni definitivno nisu za ulazak u Evropsku uniju. Ni Vučić ni cela njegova ekipa. Kao ni Đilas, ni ovi. To je jasno kao dan. Boga mi. Bez Evropske unije nema promjena u Srbiji. Pa ne može ništa se desi. Mm-hmm. Ali pritom, ako otvoriš pogled, završi ga do kraja. Mm-hmm. Pritom, mislim da je američka vlada uložila 30 miliona eura u to nešto pravosuđe. Ništa se nije desilo. Ja sam pitao Gotfrija, gospodin, znate gde su otišle te pare koje ste uložili? U šta? Nije u šta. Nije u šta. Brine li vas što je poverenje u Evropsku uniju na minimum? Ma čoveče, ne brine me, mnogo više druge stvari. Brine me mozak čoveka koji misli se ništa ne može promeniti. To me brine. Mene to brine. Čak i studenti koji izađu samo kad im se zapreti da će ih isterati iz studentskih domova. A podržali ste skup, možda ste se ponadali. A jebe, ja se ponadao. Ja sam vam rekao. Ja sam podržao sa rezervom. Kako to objašnjavate? Mladost. Objašnjavam, kažem ti, kompletnom slikom. I mi imamo slikom, apatičnom slikom nesličnog glasača u Srbiji koji je... Ponovit ću još jedan put, degenerik. Apsolutni degenerik. Ali degenerik, neosvešćeni, nesvesni degenerik. To je šamar da ga probudite, a to nije vređanje, to, samo tako. To je šamar da ga probudim, apsolutno, ja živim u ovoj zemlji, bre. Meni je stalo do njega. Na čudan način pokazujete... Pa ne mogu da mu ližem ja, evo ti si dobar, ti si drag, samo si malo zaveden. Na čudan način pokazujete ljubav. Dečko, ti si debil. Dečko, probudi se, jer si debil. Razumeš? Pa nije to čudan način pokazivanja ljubavi. Znači, ja mogu da se ulagujem do prekstora. Znate, mogu da mi pričam kako se divno i kako je sve to. Znate kako da citiram Nikolu Kojo. Dokle ću da, ali ja vam opet govorim, češće, ja nisam političar, šta ti je? Da.
Citiram Nikolu Koju, ne vidim šta žene vide u tebi, alko si, uvaljuješ se ribama u gajbu, treštira žene kao stoku. To je Dragović. Da, a Nikola Koja to kaže. E tako i vi prema barjačima. Pa, prijatelju, ja zaista ne vidim naš... Drugi način. Ja sam recimo, nekoliko ljudi skinuo sa heroina. Ali nešto sam imao pristup na što, kao... Vrlo nezvaničim je to. Prosto, šljus. Narkoman si, upišani, usrani, jebeni narkoman. A ne, ti si, znaš, malo, pa da je tata malo, to je veli kurca. Je li Vučić heroin? Ajde. Vučić je debil. Žvalavi. Hvala na ovom razgovoru bez ustručavanja. Vidimo se u nekoj boljoj... Vidimo se. Boljoj... Tako je. Boljim vremenima. Poštovani gledalci, ostanite uz KTV televiziju. Uživajte. Bez ustručavanja.